ili? A neće. Marine, evo, dobro veče ljudi, dobrodošli. Dobro veče i dobrodošli svi. Znači, još vam pjesmicu pjevate. Evo nas u još jednoj emisiji Hambara Bambara, show 1 na 1. A moj večerašnji gost je moj stari, dobri prijatelj, bivši borac, ne znam, rival Argentine. Svi kako sam ti stavio francusku himnu Bre, kad sam nisam, se najavio. Ne, to je francuska Marseljeza, nisi skužio. nisam skužio. A znaš da imam bebu, pa, ono, pa, ne, pa nekad mi A, kad ono, da, dobro da možda, znaš, nisi ono, ono. ne stavim zvuk na mobitelu, znaš, pa ne čujem možda. Ali Da, ja sam joj, Marseljezu ja znam stavio. da tebe jeve najviše što smo prvaci. Normalno da me jeve kad su da spog... Evo, to ćemo malo kasnije. Joj. Evo, pozdrav, Panči, šta ima, kako je, Boga jel mi, evo, beba dobro. zaspala? Je, nije, zaspa, je zaspa, sad tamo, ali A ja ti sam, ne smiješ biti glasan, a? Pa ne mogu glasan, samo što da ti čuješ kako plače. A, zo, ma nema veze, Da, čekaj sad. da. Ura, Ma što ona sam je ti mala prekinuo. sa ženom je tampa. Ajde, ajde, Da kako je ti je biti dobro. tata? Daj malo da čujemo, Ma jer nema je ništa ljepših, nema naporno. ništa ljepših. Nema je, a A? ono, nema A ništa dobro, to ljepših. svi kažu, ali onda mi kažu i drugu stranu priče. Oj, prende, nisam Ne, spao. ne možeš spavat, ne možeš spavat, ne možeš spavat, teško je ono, trebaš se buditi. Ali ja sam, hvala Bogu, prije borbe, na primjer, meni dijete ima već 3 mjeseca će sad, u petak. A evo, on nije dobio kilašu, kad, nije dobila kilašu kad se rojila, pa smo je trebali budi. To bi imala šuticu jako. I bila jako Aha. mala, jako mala. Nije bila debela kao ja. Dakle, bila sitna. I onda, znaš, ono, svaki malo se trebamo budi 3 puta po noći, ono, nije teško. Ali kad meni je zakazana borba bila, onda mi žena dopustila da odem spati u njesinu sobu malu, da ne spavam Super. u našu sobu, pa sam otišao dole. Otišao sam dole spavati u njezinu malu sobicu, evo sad gdje sam sada. I evo, onda sam u 11 na večer, ja nju spavam i spavanje. Do sljedećeg ujutro, da mogući na trening i onda na posao i odmah ponovno trening, tako. Evo prvo Svaki dan. pitanje, s kojim trenerom se bolje jede, Hambijem ili Porgijem? A je, to dvoje dobro jedete. Ovo dvoje dobro jede. Ali ja mislim da ja jedem više nego vi. Znači, Ja mislim da ja jedem više nego vi, ne vas dvojica, ja mogu pojest više. I to je, znaš ko ti ovako. rekao? To je Ersan rekao jednom. Da ne možeš vrat, kak ja tak mali mogu toliko puno jest. Buraz, pa dobro možeš ti, ma šta znam, nisi mi se memio nešto pokazao iskreno, znači Kako došli. nisam je, A jeo si, ali buraz, uvijek mu ja hvatiš na nekoj za dijeti, nas, na nekoj Marina. dijeti me uhvatiš, ono, kad pričam. A dobro, da, to je istina, da. A ti si ko ja, ti si ko ja, kolu zira, ono, prvo naručiš McDonald's i popi i kolu zira, znaš. Stari kotač pretplata flat rate. Da, To je u dobro, svakom da. slučaju. Bi, A bili ne, smo sad. Buras, ja, pa nisam McDonald's jeo, frende, ne pamtim. Evo, Sad, majke mi. mi smo sad bili u petak prošli. Smo bili Forgi, Erslan, Pejić, ja, Ico i Liza. Smo išli u stari kotač, Čekaj, malo čekaj, pojest. čekaj. A, u stari kotač, već sam Da, u stari mislio, kotač. Buras, da mi je Forgi zaglavio u McDonald'su, ali znam da je na Nije, nije, dijeti. nije, Da nije, si ga nije. odmah otkucao, ne bi Pojeo mi to. je, pojeo, mi da je pojeo biftek, pojeo neki. Jeve, Pa meso možda. ja nije kruh, ja mislim. Da, pa tak i ja. Ali on je na dijeti, joj kaže, početam dijetu. A Onda joj, voli postane. on isto jest koji mi. Ovako, pozdrav svima u chatu, ljudi. Hvala vam, dobrodošli. Panči, vidit ćeš ovaj chat. To je najjači chat. Ne vidim ja čet ništa, A imaš gore desno chat ti piše. U he. desnom A, kutu. sad vidim. E, Vok vidiš. ekipa, vok ekipa. Umjesto Dominik treba pisati Hambija. Kak da ja to maknem? A da, piše I, Dominik, piše. Marine, kako ću ja taj dio maknuti? Čekaj. Slušaj Moram se to maknuti. Dominik, da. Ne, a, stisao sam nešto. Nisam, dobro je. Čekaj, to moram. Piši mi na mobitel. Marine, samo malo ljudi, moram to promijeniti, pa nisam. Evo, Evo ga. sad ti piše Hambi. Pa imam logistiku, buraz moj, Ako ne jači u taj smo Hambi, u... taj meni Kroata, ono, nadimak. Ajde, stavim u krata. Stavim u krata, evo. Pa nisam ja Dominik, moj Šveđanin, jebote. E, sad je bolje, sad je bolje. Ja sam ženan isto. Odi si uzmi nekaj za pit. Možeš slobodno uzeti pauzu dok ja malo popričam, najavim. Kaj je to? Ovo mi se pojavi. Kaj je sve? Sve kaj je sve, samo biće neki dobar event. Hoću tam Aha, ići. pa vrtači će ljudi u Da. petak. I on je prva borba u sedam. Biće onaj, 75.000 ili 75.000 stadion u 6. mjesecu. Volio bi Ono, tamo se ogroman. šorat, Oh, a? pa naravno, da. A ćemo Jel se vidjeti. radi kaj na tome?
Pa vidjet ćemo, evo, viš moj manager Forgi, ćemo vidjeti. Manager! Forgijatos, veliki vođa, skoro sam ga nazvao veliki tata, evo. Ali ne bi ni Forgi. Dobar, gledaj, ja sam jako zadovoljan s njim, znaš kaj, mene oni smrtvih digo, ono. Pa je. Znači, ja, meni je bilo na sceni, ono, 6 godina, točno 6 godina meni je bilo. I ono, i napravo sam u zadnjih 3 godine, ono, mečeva i borbe, ono, jake, ono. Ono, primjer, svi borci, ono, postigam skoro, ono, baš sam se tukao dobro, ono. I napravo, žao mi je, ono, što nisam bolio 6 godina, mi da nisam stao tih 6 godina, da bi možda bio negdje u nekoj velikoj organizaciji, ili UFC, pači, ili Bellator, a nikad nije kraj, već nešto dogovor, neka tu pričam uskoro. Buraz, u Bellatoru se uvijek možeš šorat. Luka Jelić mi nešto, pa mu uvijeli nešto. Kajči. Nemoj me jebat. A Lux ide sad je u subotu da, sa Gunarom, pa je sad u subotu. Pa ćemo vidjeti. Je, slušao, htio sam ići na UFC. Ubiće dobro borbe. 20 dana čekam da kupim kartu. Ujutro se probudim. Fino. Čvarci, kobase. Sat vremena Buraz buljim u one odbrojavanje. Ono, full rata sprema. I Buraz moj, čuj ovog provokatora, jel ti Hami bio trener? Nije bio. E, ja sam bio već u Irskoj tad. A, ti si već u Irskoj. A je, ali ja i Hami bio. Ja sam bio u Irskom i ja sam točno meću u Portugal i išao Hami sa mnom, nije išao. Da, u Portugal. Dobro je bilo u Portugal, a ja šmišao sam smo borili. Ali da. najgore ga je sada. Dobro, Buraz, ono prende, niko nas dočekao nije, onda nam nekako dva kriminalca kucaju na vrata, ljudi da nam to priču. A najbolja priča je... katastrofa, je. Ono je Portugal, ali najsmješniji dio Portugala je bio kad smo u restoranu, sjećaš kad smo u Espanu, kad sam ja pričao da mi se zalijepio komad papira za dupe kad sam se u socionici oblačio i, da gledamo, i kad sam skinuo hlače i onda mi onaj strajker vidio komad papira mi visi kušo od WC-a i on kaže damn, wash your ass, man. I slušaj, ja se umro i onda si mi ti pričao jednu istu priču moj Buraz, no, za Buraza. E, ljudi, ja i Panči umiremo od smijeha. Znači, ne mogu reći priču Buraz samo. Mogu pričati priču Buraz samo. Jel hoćeš? Pa nemam problema. Ono. Mi smo živjeli u Argentini u jednom... Čekam, stani samo malo, prije nekaj kreneš. A dobro, ono je brutalna priča. Čekaj, stani. Ali nema veze, pričaj. Slušaj, ali ljudi, ja u životu se nisam toliko smio. Ja sam mislio, kunem vam se... da će mene čuka udariti. Jer ne možeš ti, ne znam kako nas je lovila ta histerija. Valjda je bilo smiješno. Prvo je Panči vrišao od smijeha na moj papir kad mi vidi iz dupeta. I onda kad je o meni ispričao priču ovu istu scenu, ja sam mislio da ovo nemoguće. Jeven ti mater, ono je bolesno bilo. Neću tramoditi Buraza, neću tramoditi. Ne, nema. Uglavnom, u Burazu je njegovom isto u nekoj situaciji bilo papir, ali bilo par tura u stanu. Pa je nema detalje. A u restoranu najbolje bilo. Mi smo u restoranu, imali smo u Portugalu, ja sam se borio sa 500 eura, mislim. Da. A putovo je, čekaj, bio si na UFC-u sa Katralom Pendrelom, ili tako? Da, bio sam u kampu, ono, sa Gunnar Nelsonom, sa Kahalom, sa John Kavanahom, u Meksiku, ono, na 4000 metra nadmorske visine, jer je bio Meksiko UFC tam. I onda sam tam trenirao 6 tjedana s njima, bio Peter Quilly isto, neki su bili u Bellatoru, s nama, i bilo odlično. I onda mi je John Kavanah, kak je on dobar prijatelj sa onim... onaj Shinobi, kak se zove? Shinobi, on ti radi McGregor Fast, on ti je glavni, što ti njemu vodi, McGregoru ti vodi, aha, cijeli... Ona si dočekao, jebote, da ne bilo njega Buraz, ja ti bi završili na dokovima portalje. Borba je bila pred jednog Brazilca, ono, kaj je bio ogroman, ono, sa skora 50-10, tak nešto ima, ogrom, neki da ono odličan je bio. I ali to, ne znam, je 500 eura, 1000 eura je bila, ono, 500. Se tak nešto, je jako 500. Malo. I mi da su nam dali, kad smo došli, da su nam dali 50 eura sa hranu, ono, ta 2 dana. I do, na koji sam borio, ne znam što je bilo, nešto, organizacija je bila loša, bla, bla, njega su htjeli vagat prije, onda mene post, nešto tako bilo, sad više ne sjećam što je bilo, pa nismo ni skidali kile.
su prvo rekli, prvo su rekli jednu kategoriju, pa su onda rekli poslije neka druga, tako nešto bilo. Ma ljudi, to je bila takva mrtva prevara, ono, od eventa. Ja smo... Sad ja, da idem ulaziti u detalje, neću, ovaj, uglavnom, bio je show, mi smo se dobro proveli, a najjače sve na restoranu. Malo para, imali para, malo para, imali puno para. Da. Imali. I onda smo, da, da, i dođemo u restoran i jeste, ono, kad ćemo jesti, malo šećemo po portu i šećemo, ja i kambioza i... I idemo nešto je gladni, ono, imali smo, ja moram reći, smo imali 50 eura, 60 eura u novčaniku od moji. I odemo jesti, ono, i neka jeftina riba, ajmo imamo vijest. Naručimo mi platu, ono, ribe, sjećaš se? Da, plata, i jedemo, mi jedemo, pa no, neće skupo to. Ali Portugal nije bio tako skupo, znači sve je bilo jesno. A nije, ali čekaj, Panči, ja ću to bolje ispričati. Uopće nije bilo skupo, nego ja sam prvi rekao, gle, Panči, jebote, ovaj restoran je tu na obali, ne znam baš je li to jeftino. A ti misliš, ja vrilim, gle, buraz moj, ne znam, i gle sad ovo, mi naručimo račun, i konobar ode isprintat račun, a ja se dignem kolfu, idem na WC i da škicnem, koliko će biti račun, ja škicnem i vidim 3-0 još nešto, ja se vraćam, Panči, kon te jebo, 300 eura račun, ono, buraz, mi ja se našterali ribu. Svaću starog, ko, kaj ću svat, on na mine ko? Neko traje novce. Starog, ja rekao, ko prvi trči, bo smo se mi dogovorili, ko će prvi povjeći iz račara, evo ti konobara. I dođe konobar, i stavi račun. 32 eura. 32, tak nešto, Isus, znači, ja sam se znojio, ne znam kaj će da, Panči sjedi, a ti misliš, a toliko je javljeli, gle, buraz, mislim da je 300 eura i jebeš mi mater, ono, to, ispričava. Ali bilo lijepo putem, mi smo tam dva dana u Portu, bilo lijepo, varamo, ono, varamo se nismo oborili, smo jeli ono pored, pa išmo na event, smo išli. Pa da, vozili su nas, ja oni se... pake su nam kucali na vrata. Da, i znaš ko se borio, onaj, borio se... Telohranitelj od... Telohranitelj od Ronalda. Od Cristiano Ronaldo, onaj da, debeli. Onaj majmun. Da, onaj. A ovako, dva lika nas pokupe, slušao. Dva lika nas pokupe crnca na vrata. Ja otvaram vrata, stoje dva crnca, svaki ima 1,90 m, 120 kila. Buš boha. Ja velim, Panči, ovo je neke priče na portugalskom, ti znaš španjolski, dolazi Panči iz... E, pa da, e, slušao. A Panči na španjolskom. A kva sta ho, la mele ba, la škole reka na španjolskom. Portugal, oj, se crci gledaju, buš bo, opet ne portugalskom. Ja sad vidim, nikog tu ne kuži. Veli Panči, ha, oni ti mene ne kuži, oni mene, to ti je drugačiji jezik. Ja velim, skužio sam. I veli crnac ovako je došao. To je slovenski hrvatski razljega, tak ne ide. Da, ovako je došao, vas dvojica, dole. 5 valjda minuta. I mi dole, likovi nas u BMW sedmici voze kroz Porto 160 na sat. Ja sam mislio da ćemo mi završiti na trgovini organima, 100%. Sjećam se, ja auto rekao, buraz, ne sviđa mi se ovo. Ali tebi je sve bilo mutno u tom Portu. Buraz, uža živi, nekakvi krimosi tamo organizirali event, ovo, ono. A na kojoj znači, mojši na taj event? Išmo gledati. Da, išli smo neku dvoranu, brate, mili, ovo, ono, ma da, Isuse, Bože. I ono, normalno, Panči ima let odmah drugo jutro u 10, u 2 je doma, a ja let imao u 9 na večer do Ciriha i onda drugi dan u 9 na večer spala se. Ja imam izimo kune, tako nešto bilo. Ja Isuse, odvalio sam, buraz moj, odvalio sam. No, da, dobro. A šta ćeš? Eto, bilo je lijepo. Račun je na kraju bio 32 eura, a ne 320, kako smo mi mislili. Bilo nam je lijepo zanimljivo. Ajmo mi sada malo redom. Panči, postao si prvak FNC-a. Nije to mala stvar. Ja uvijek govorim ljudima par stvari. Frende, svakakva nekakva karijera u životu nekakvog borca, čovjeka s Balkana je za mene super na način da će svaki od vas boraca moći svojim iskustvom, jer ono što je najbitnije, bitno je da se vi šorate. Znači, vi se tučite, vi imate mečeva, frende, kak ti karijera završi, uvijek ćeš to moći naplatiti kad ona završi. Znači, ako ne možeš naplatiti sad kroz nekakve, jebi ga, primjer govorim sad, ne daj Bože, jake ugovore, jebi ga, onda imaš kasnije dovoljno iskustva da možeš, primjer, kao honorarno otvoriti nekakvu dvoranicu, da. Radi treninge, privatne grupe i stari, može se lijepo živjeti. I uglavnom, ja mislim da tvoja karijera je daleko od gotovog, ali za mene je sad ovo vrhunac karijere. Zašto? Zato što brend ovaj protivnik je bio opasan. Znači, ovo nije bio doveden Brazilac nekakav da ga ti tamo razbacaš kod džubri po vinogradu,
nego ovaj frajer je bio opasan, respektabilan i ovaj frajer, ako troškovi FNC-a neće biti preskupi, je svakako opasan lik za svakog u diviziji. Pogotovo ako gledaš tu prvu rundu, gdje lik stvarno pokazao ono svu raskoš svog talenta. Evo, pa... i ono, mislim, nemam kaj reći, ono, ono bio težak meč i treba, treba... ljudi, da vam ja nešto objasnim. Nije da ja sad tu nešto sad tebe branim, štitim ili ne znam što. Znači, ja, moja filozofija u životu ti je sljedeća. Pravi borac ti se uvijek pokaže, zapamtite, to vam je najjače pravilo koje možete dobiti savjet. Kada prima batine i u situacijama kada je ugrožen. Tada se pokazuje ko je borac, a ko je prolazni nekakav lik koji tu neće. To, to vam je ono, moraš se vratiti iz tih situacija i moraš pobijediti. Uglavnom, kakav je dojam Buras tvog meča? Jesi, znam da, još jedna stvar, ljudi, koliko me Panči oduševljava, znači, mi se vraćamo jebote doma, on, on pregledava svoj meč, gleda sve, šta je ono pogriješio, gdje je bilo dobro, gdje je bilo loše. Znači, to su stvari koje, koje te čine ipak dobrim, dobrim profesionalcem. Kak si, Buras, ti to sve vidio? Evo, vidim tu jedno pitanje, kakav je bio taj Brazilac uspored, jedan se bori isto u KSV-u iz dosta boja sa četiri boraca brkova, i tu jedno pitanje, kakav je bio što tiče jačine taj, taj razliku. I gle, ono, meni bio, ti, bio mi jako tešak, ono, vidite što se tiče jačine. Ne, jak u klinču bio isto jako većina boraca, jer mi, ja mislim da taj Ribeiro, on se bavi, on samo trenira, on se s tim bavi, on trenira dva puta dnevno, trenira i ima sparinge u Brazilu nema loših sparinga, partnera, znači to je jako dobar borac. Iznenadio me koliko on, kad me bac, kad je bacio udar kikove, koliko se vraćao jako na mjesto, kako su brzi kikovi bili, koliko se vraćao na mjesto, kak nisam mogao ući. Ono, to je prva runda iznenadila. Kak je brz bio, puno brži, na primjer, jedan se bori protiv Rajevskog i protiv ono, Kosijevskog. To su kickbokseri isto, drasi kickboksinja i ovaj jedan... Oni je... nisu ni blizu po brzini i oštrini. I oni, ovaj su, ovaj bio puno brži od njih, ono, i prva runda je mi se nadila. Ali, ja uvijek u glavi, ja u glavi razmišljam da ću povijediti, ono, i kako ću ja to riješiti. Ja možda, to je možda razlika koja imam u cijelom životu, to hrvanja, kad sam mali, od razlika od svih drugih regionalnih boraca, koja ja, u, znači ja cijelo mi razmišljam u borbi, razmišljam kak, znači ja sam u borbi, ja sam unutra, ja se razmišljam kaj će biti poslije, znači cijelo mi ja sam miran, znači ja znam da, da borba traje, ne zgubim se u borbi, i ako me ne pogodiš pa padnem, to je druga stvar, ja sam cijelo mi u to, ja se mi vjerujem u sve, okej, znači tek je prva runda, tek je prva, znači do treće runde, četvrte, pete runde, znači može se sve proći, sve može proći, znači mogu ja, mogu biti bolje, možemo nešto puknuti, znači nikad nije kraj, to za sve one mlade borci. Možete dobiti batin na početku, možete biti bolji prvu rundu, ali ako ti nastaviš, on će se umarat i ti ćeš ono biti sigurni. Ako si ti sigurni, onda će biti puno bolje. Onda trebaš vjerovati u sebe, ako ti ne vjeruješ u sebe, ono, ja vjerujem u sebe, ono, ja možda, ja vidim njih, ja kad njih gledam ovak i gledam sve, su veći od mene, ono. Ja ih gledam, ali ja vjerujem u sebe, ja vjerujem da to njih mogu pobijediti. I možda ne pobjedim uvijek, ono, možda se neki bolje od mene, ono, kako su bili, ipak imam tri poraza, ali treba vjerovati u sebe i to ja jedno me spašava u, što tiče što više pobjeđujem, neka izgubim, jer dugo vremena se bavim sportom, možda nemam toliko puno borbi, nemam 50 borbi, 60 borbi, imam kaj, 11, imam 14 borbi, ono, profesionalnih. Samo sekundu nešto ovako, Marine. Daj mi reci jednu stvar. Da li možeš ti, kad objaviš komentar, da ga držiš do onog trena dok ne misliš objaviti neki drugi komentar? A ne da recimo gasi, to bi mi bilo zanimljivo. Ako možeš to napraviti, uvijek drži zadnji komentar dok ne, naravno ne promijeniš sam kad misliš. Stina, nemoj promijeniti odmah iste sekunde jer ima tu zanimljivih pitanja. Recimo ovo mi je sad bilo super što ovaj momak pitao. Kaže da mu se djelovalo kuš da je frajer jako u klinču. Kakav je te bio u klinču? Pa ne sam u klinču. Ja imam nadmoć nad većinu boraca, što se tog tiče, ja mislim, jer to je moja igra.
taj klinč, ja klinč radim od 8. godine života. Dobro, da. I ono, to mi je klinč, ali... Ali dobro, ali, s obzirom da ali si krvo s Hrvačima... Jak je u svemu bio, znaš, ono, u parteru bio opasan. Ja ga da rešim u parteru, frajem mi dva puta išto ide trokut napraviti. Skoš, opasan bio... Ali jo, svakom... kako ono, treseš to ramenima, to mi je super. Da, ali u svakoj sekundi sam trebao čuvat se s njim, znaš. A, znači, jak da, je bio, jak je bio, znaš, ono... Ja sam ga pocijenio, ja sam mislio će biti lakši protivnik. A, ja sam mislio će biti lakši protivnik, sam ga pocijenio. Nije sam ga pocijenio u meču, pocijenio sam na njega prije što sam sočio trebao boriti s njim. Ja sam vidio da su ga svi hvalili, da je Benska je pojedan onog pojedanog lika brzo u Puli. I ja gledam ono, pa nije tak dobar, ono. Gledam neko borbe, ono, je okej, okay, ima iskustva, borio se u tufu, borio se, i ima iskustva, ali neko je bilo, onda kad mi Fori rekao, boriš se s njim, ja ga mogu pogledat, ujebote, ovaj udara dobro, ovaj je dobar, ovaj zna Hrvat, zna greplac, ono, nije lošo, ono, znači. Mm-hmm. Dobro. Ali ja mislim da, znači, sa mene se teško trenirat, znači, ja teško se pripremit. Pripremit sam mene, nisam klasičan borac, ono, nisam ja ono, ne kuško čovječ, ona, už njemu isto bilo jako teško se pripremiti sa mene, ne možeš naći sparing partnera koji sliča meni, na primjer, kuš. Uh-huh. I baš to sam različit, pa njemu isto sigurno bilo teško, ono. Na početku mu sigurno kad me vidio rekao ovog debelog ću ravno povijedit, kao što svi kažu, ali... Dobro. Ali me iznadio borac. Super, slušaj me. Šta bi ti sad htio što se tiče FNC-a? Ajmo se malo zadržati na FNC-u. Šta je tebi tu zanimljivo? Ok, mislim, znam da ti je zanimljiv ovaj money fight, kako bi se reklo, ili taj sa Savom. To je svakom od nas zanimljivo, ali recimo što se tiče ove titule. To je bilo do 70, ili tako? Da, 80 kilo. Tu ima puno dobrih boraca. I sad, šta je tebi zanimljivo u cijeloj toj priči? Prvo, ja sam rekao da od regionalnih boraca mene ne zanima puno se boriti s njima, jer jedno sa Vasom i Savom da se hoću boriti, me zanima sa pojas. A ne ovo, papir, znam da puno pišu da Bojković, pa onda pišu Janjičić i takvi borci da se trebamo boriti protiv njih. Ja s Janjičićem treniram, ono, mi smo isti tim, imamo istog manadžera. Da. Ja s Bojkovićem imamo isto manager, ja se neću s njima boriti, ja sam si dobar sa Janjićem, dobar sa Bojkovićem, ja i Bojković, znači ja sam nije stari 15 godina skoro, ono. ne dobi ni on ništa, ni ja ništa, se ja i on borim, ono. nema tu neke logike, jer ne pričamo tu o milionima, bilionima. Kužim. Da kužim, kaj dobije on da mene pobjedi, kaj dobijem ja pobjedim. A dobro, ali ajmo malo sad, šta sad? Ti si prvak. A ima, gledaj, pa evo, prasijas, ima puno da ali šta reći. Ako neko od tih prvaka... Ako me neko izazove, ja prihvaćam, uvijek. Ok. To je to. Ako neko kaže, ja ću tući Kroatu, ja ćeš, ok, može. Dobro. To je to. Evo. Ali mislio sam na situaciju, ok, možda da li ti je bilo zanimljivo sad, ok, osvojio si pojas, pa napustiš pojas pa odeš u KSV ili neku drugu organizaciju. Ne bi pustio pojas, obranit ću pojas. E, pa to me zanimljivo. Obranit ću pojas, samo što neću nikog izazvat iz regiona, jer je, no, evo, ja sam htio sa pojas branit pojas protiv Save Lasića, ali vidim da on je 6 kila na 70 kila. Pa dobro, kaj Šore se na 75 s njim. Da, ali ja sam ti sa pojas se boli s njim, znaš. Meni je to bila motivacija, znaš. Boću se od 75 s njim, ja nemam problema. Ono će od 75 kila, jer njemu misle će biti jači od mene od 75 kila, jer ono će imati on je veći od mene, znači. Ja sam mudan, ja buras. Ti si za kategoriju veći od mene, kad stavimo jedan pokaj drugo. Ja sam tuč tovom, ono. Okay. Zašto me neko manje od mene nikad ne sazeve? Uvijek mi sazivaju ovi veći, ogromni. Ja nemam problema, ja sam 100% sigurno da ću ga pobijediti. Ja sam 100% samo bolji borac. Svi kažu neki, okay. Svi kažu Save, da Savo ima ground game brutalan, da ima ovo. Borac, koliko je Savo pobjedio? Znači, Savo nikad nije pobjedio borca kao ja. Biće mu napeto sa mnom. Ja ne kažem da ne može mene pobjediti. Može svako pobjediti. Dobro, ali dobio je Truščeka, borac. Dobio je Truščeka, dobio je Truščeka jednim udarcem. Dobro, ali Trušček je jeben borac. Nije Trušček jeben, pa da kažem, to, tak, nije dominirao nikog. Mene on može jedno pobjediti, ja vjerujem u to sebe. Da on može jedno mene pobjediti, da me nakotira, kako je nakotirao Truščeka.
to je dobro. Ti misliš da on ne može tebe završiti ta podu? Jel neko video može, jel neko može mi da on može mene završiti, šta je? Kako će on mene završiti? Kako će me izdominirati u greplingu, u hrvanju? Kako će on mene dominirati? Bura, može ti trokut zaključa sleđa. Da, zaključa će trokut, da, može. Može biti, nikad ne znaš. Pusti, ali ja vjerujem u sebe. Ja vjerujem u sebe. Ja, dobar je, ali mali frende, pričaju mi ono, Savo, sad je pojedeo, frende, ono, Jan se borio sa opasnim borcima nego što se on borio. Koga on pojede, ali... to je sve dobro, ali ono, nahvale, ja mislim, nahvale ako se Savo dobro ko... spremi, njegov boks je odličan. Ovaj, a s kim je on boksao? S kim je on boksao odlično? Pa dobro, možda nije to sad... Kog? Ovaj Rajevski mu stavio akoko, ono, strgo ga je, živo. Da. Ono, sve je dobro, super je on borac, ja ne kažem ništa, odličan. Aj, nemojte me, da sam ja gledam ono komentare, on je, da će mene ubit, da će mene dominirati. Jel ovo Fičo, naš friend, piše. Je. Fičo, kaj je, papane? Opet si doma, nećeš se javiti na telefon, ja i pati se zove. Nemam žena. Nemoj, a da, a tebi da, a? Evo tako je. Ok, ajmo ovako. Dobro, znači sad si pojasnio neke stvari. Znači, da. FNC da, da, nemam problema. Ja nemam problema, ja se samo nemam problema boriti. Ja ću boditi 85 kila. Sad neke dobre novce, mi ćemo se dogovoriti, bit će dobro. Ali meni je žao što spog pojaza. Ja sam ti s njim braniti pojaz. Ali zašto vas, ovaj Bože, Savo ne može skinuti? Ma može skinuti, treba i samo dijetu, on treba se pripremiti, radi dijetu, ono. Pa je skinuo je prve skinuo protiv Mrajevsku na 70 kila, šta pričam? Je bi se šorao sa Vasom na bare knuckle? Na bare knuckle? Ne, ja sam rekao Vas je samo MMA bez rukavice. A bez rukavice? Da, bez problema. A, dobro. Pa kaj se ne bi Burac, pa ti se voliš potući, pa ti se voliš... Pa to kažem, MMA bez rukavice. O, boks, samo boks, meni to ne zanima, kaj ćemo boks? Pa šoraj se, kaj te boli briga. A onda sašte hrva sa mnom on. Pa ajde, jedan meč grappling i jedan meč bare knuckle. I onda čuješ, i onda finale MMA. A neće iz finale, ću ga ovo dvoje ću opojeti. A, dobro. Ovaj, znači ovako, da uvaženo ljudstvo u četu obavijestimo, Panči brani titulu. Ne bih htio braniti protiv Bojkovića i Janičića, ako naravno ti ljudi njega baš sad ne prozovu ili ne znam šta, ali normalno nešto se mora njih... Pa ja znam, mi smo u dobrim odnosima. Da, dobri su se odnosima zajedno, ono. I to je okej. Okay. Ja osobno sad, ljudi... Toko sad mene ide neko iz kluba iz Asfata u kategorija. Mi imamo ista kategorija, imam dimačku klubu koji se isto boji do 70 kila u FNC-u. Neće dečki u 70 kila mene prozvat i za šampion, ono. Kuš, kao nešto ne bi ja da je Trušček šampion do 70 kila, ja ne bi njega prozvao do 70 kila, se da se volim. Jasno. Jer mi trenujemo zajedno. Ja mi a ne, imam... to mi, zato sam i pitao, pa nije meni sad, nije meni cilj pitanja da se ti šoraš nekinski si dobar, nego sam, jebe me to zato što sigurno, po moje nekoj logici, Bojković što će više napredovati, on će sigurno jednog dana morati ići na titulu FNC-a, možda i ne mora, ali mislim da je to nekakav prirodni slijed. I za Janičića još čak mislim da njemu toliko nije sad ni bitna titula FNC-a koliko je njemu bitno da on tu malo zareda pobjedama, dobrim mečevima, pa da proba opet, ne znam, je li on bio negdje u KSV-u prija, mislim, ili sam se prevario? On je bio Miloš KSV. Janičić. Boris je izgubio KSV jednu borbu. Pa može da se vrati u KSV. On je kalibar sa UFC, Janić sam ušao u UFC boj sutra, ono. On je odličan borac. On ima isti problem ko ja. Njemu je teško ući 70 kila, kak je meni u 6-6. On je mali sa, ja sam mali sa 70, on je mali sa 77. Imamo isti problem ja on. Znači, okay. Njemu je teško na 70 kila, meni je teško na 6-6. Imamo taj isti problem. Znači, tu smo u nekoj među kategoriji smo, znaš. Ova okay, dvoje. Kužim. Pa dobro, ali čekaj, s koliko hoda Janičić kila? Pa ne znam koliko, nekad ne mi da su 82, 83, tako nešto, 84. Ne znam, na tri mi skinem, ali njemu je teško skinuti 70, nikad nije skinuo 70 kila još. Čekaj, Fičo piše za neku šoru, jesi čito? Bio sam na kvartu situaciju s Panči i kod Fera, kaj si se kod Fera šoro, a? Ja sam se kao mali tuku uvijek vani, bio sam moja divlija, ono. U kvartu sam tuku sa starima, ono, imao sam starika brata, pa ono, uvijek sam se htio pokazat. Zato sam počeo hrvat brzo, ono. Uvijek sam bio moja divlija, ovo možeš pitati, evo ti. A, šta je, velo, dobro, evo Perko, daj Mate, ti, Marin, daj mi, taj mi daj. Turnir do 70 kg za izazivača ovih mladih boraca, ima ih brdo, da li bi se borio sa Rusim Minevom?
Da, Liverpool nema mogu. On meni. Da, pa Kate Lik, za Lik uopće nije oduševio, majke. Da, ali ja mislim kad ima 2:0 skor, to bi bio jebeno. Ja sam to mladi. Ja čekaj, ali Rusija mine 70 ili 66 ljudi. On je 66, ja mislim. Pa on je 66. Ne, on je 70, on je 70, radis. Ali Rusija mini visoko. Ali on je meni mali nekako, mislim. Je, nije, pa možda ko ja. Mi sprijeli smo, mi on došli kod nas prijatelj, ima isti mađer ko ja. Znači, jedan isto problema, no, kažem ti, ono, ne bi se ja s njim borio, mi su isti manađeri, imamo, svi imamo istu, svi treni, oni u ATT treniju sa mnom, znači Rusi, da. Svi oni Deđe Bojković. To je malo, ali Panči, to je malo i problem ako mene pitaš. Ali će se organizacija širi, doći će stranci. Pa da, ali na kraju, kaj mi znači to kad će doći stranci, frende, hoću gledat borbe za titulu. Pa do, pa do taj će meni se tu, pa Miro, meni će još... A jebo ti, kad ćeš onda, ne mreš Janičićem, ne mreš Bojkovićem, ne mreš Minevom, ne mreš Sojim, jebo te najbolje onda, kako to, da obrani dve titule, pa se pomakni, pa bu ovaj, pa kako ćeš... Pa evo, Savo Lasić, ne skinja 70 kila. A dobro, to, gledaj, slušaj. Pa eto, pa Frej 70 kila, Frej neću kaj ljudi 70 kila. Čekaj, evo ćeš šorat u Beogradu sa Savo Lasićem do 70 kila. Neće bojit sa dva mjeseca s nikim. Dobio sam dijete prije 3 mjeseca. Bio sam na pripremama za ovu borbu, teško imam, evo, pogledaj kako mi prsti sleda, još cijena tečen, trebam, vidiš kako je ljubičasto. Pa daj na kameru, buraz moj, uf. Je, vidiš kako je ljubičasto još. A čekaj, pa to je sad, pa šta ćemo onda, pa di misliš... A ja bih htio pulu, ja bih u puli htio, da je to mjesto. A jebi ga, pa ne vremamo sad, to je već druga pula za redom da Savo ide. Ja bih volio da odeš ti malo preko bare, buraz moj, kaj? Preko bare, ma mogu preko bare, nemam ne problema ići preko bare. Samo što je to prebrzo, da je u sveo mjesecu u Beogradu išao bi. Morat ćemo s Forgijem razgovarati, to Burajas, pa to će izgorit tamo, Beograd, sve živo. Ja nemam problema, nemam problema. Nemam nikada problem, ja ići. Nemam nikada problem. Ja idem stalno, prvi put, samo što ljudi ne znam da idem, ja sam već bio ono, milijon puta tamo. Bio je na splavovima. Da, bio je na splavovima, sam kukdje ono. S ovim Petrovićem. Pa imam prijatelja tamo, imam svega ono. Aha, čekaj, ovaj. A dobro. Da, gledaj, malo je, to svi pitaju mene, ono, kako sad boli s dečkima, ono, evo, ja neće sam rekao da se neće boli sa mnom, ja sam isto, evo, ja se sad kažem da neću boli s njim, Bojkovićem isto, ono, da su mladi borci, ono, najće se neki sa pojas, ne znam, jedno ako sad neko me, ono, mi kaže, ono, mrzim te, sutra idemo se ubiti, sutra onda da, ali ja neću nikog izazvat, ono. Ču mene, preko bare Amerika, nisam mislio preko bare, preko Drine ili Kaza, kaj sam mislio, od Rave. Ču mene, preko bare. Kaš preko bare, si šorat. Je bi mijenio pjesmu sa Islasak. Ja mislim da moja pjesma je domoljubna pjesma, nije protiv nekoga i ne znam zašto bi ju mijenio. U kako bi te svučkali tamo? Pa bi, pa dobro, ali ono... ja nemam ništa protiv nikoga. Ono. Ok, dalje se malo vratimo na borbu. Ok, osjetio si ga, da li misliš da je ovaj Arlen u jednom trenu, meni se barem tako činilo da je u jednom trenu da je on izgorio i da nije više bio tako svjež, pogotovo tu, jel treća runda, jel tako, drugu si čisto dominirao, treća runda je baš onako lik. Da li, sad to, ja pitam te ovako, ko pa pričamo, nije to sad da ja neki hejt ili nešto, ali jebo mater, šta misliš, Panči, da je druga runda bila, da nisi uspio rušiti, da je frajer držao ovakvu stojku? Pa tuko bi se nekako stojki, pa pogodi meni. Mora bi gore se peglati, jel da? Pa pogledam se ja gori, mami da bi njega, ja sam opasan gore, znaš, nisam ja, znači, ja sam ja pogodio saprkatom i ovim, ono me vaću skikom, ja više, pa imate ona statistika, koliko udarca svi bacamo, ne znam se to vidio. Jesi vidio? Mislim da jesam na vašoj strani. Ja sam više udarca nego on bacio njega, ja sam ga više pogađao nego mene. Znači ja sam i u KSV-u tuko ljude gore, ja sam mogu sa svakom tuč gore. Ono. Ma dobro, to je više ground and pound, u stand-upu nisi ništa. Nije, u stand-upu, ne znam kako ne, pogledam ga, znaš koliko sam ja za kružaj pogodio. Pogledaj malo bolje, vidjet ćeš i aprkate i pogledam sam njega dosta. Samo što ja sam mogu sa tuč, ono. Nije problem s meni tuč dole. Gore, ja sam opasan gore, to ljudi misle da sam da tuč gore, ja se gore znam tuč, nije onaj Kurata prije 6 godina. Ono. Daj ovog Vujadina da odgovorim sa vam. Frende, nije ono pjesma o Kosovu, bla bla bla. Kog? Ma i ovo je onaj kada je ušao tamo u Šibeniku. A nam pa nebitno, neću više to vraćati. I nije bitno. A gle, Šibenik je bio druga, to je bio Euforija i... I bilo već stranje prije i svađali smo se prije i to je drugi level bio, nešto meni i vas je ono, to
što se događa. A kak s Vasom? Kad pa s Vasom? Pa vas sad tuče protiv Pejića, no? Se s njim isto nam problema tuče ponovo. Ono. Ja mi da se borimo ja i Vaso, da je to negledan, to će biti negledanji, to će biti gledanje od bilo kog meča ponovo, se borimo nas dva. I naravno ćemo se boriti. Ja sam sa uvijek s njim, ja sam uvijek sa meč s njim. Ali evo naravno, sad je Pejić u priči, pa eto, treba njega, on je saslušio. Pa brate mili, pa to će biti, ja mislim, meč za, mislim, to bi trebalo biti po meni, možda i main event u Beogradu. Pa da, pa evo, mislim, piće, a Pejić je isto 70 kila. I znaš me pitao zašto je moj Pejić. Užas, pa to je... Pa je kuć isto, on isto, pravno se, nama se neću s njim boriti isto s Pejićem, se neću boriti. Ono, čuješ, a revanš da se odradili. Ništa. Ja sam njemu rekao jednom, taj buras, daj pošalji i reci da si bio na dopingu kad si me pobjedio, da mi se zbriše taj poraz. Jo, neću to zaboraviti nikad. A bio sam ja na dopingu, a bio sam ja na klemutrelu. Ne, ono. da. Slušaj me. Ali da, ne gle, ono, ja mislim da organizacija će se poširiti, ono, ja znam da ljudi hoće, da ljudi hoće te regionalne mečeve, ono, ali i dečki, ono, ali ekipa, znači, ja vam dajem najviše regionalnih mečeva od svih. Znači, ja u Hrvatskoj, ja u cijeloj regiji, ko vam daje najviše regionalnih fajtova sam ja. Evo, s Vasom, sa Savom, nemojte me više, s nikim više, ne želim se više boriti sa dečkima, regionalnim dečkima. Ne zanima me, kaj, zašto? Pa dobro, kog bi ti bio, još jednog Brazilca, bi nekog iz Europe pa, sad? Pa, Engleza. A Engleza? Kojeg? Daj, reci. Ne, brate, ne bilo kog, ono, nekog UFC-a, ono. Znaš koji je bio dobar? Onaj kad je dobio malog ovog caputa. On je 6-6. A, to je 6-6, da. Da, to je 6-6, da. Da, bilo kog. Čekaj, ajmo malo sad te fore tvoje. Na dijeti sam, nikad bolje nisam. Kaj ne skineš na 66, papak? E, košta. Skup sam na 66. A to, a? Čekaj. Jebe me baterija, zašto? Samo malo, ostanite na liniji. Panči, daj pričaj nešto s ljudima, tu odgovaraj na pitanje. Kaj ja govorimo, zašto Argentina nema tako slabu MMA scenu? Argentina uopće nema slabu MMA scenu, ima pet MMA boraca u UFC-u. Nema baš slabu MMA scenu. Poncivinho, Canetti, Rojo, još dvojica, ono, trojica su u UFC-u. Znači ima dobru, baš dobru scenu. Kada možeš se s nekim boriti, mislim da ti mini... A gle, ono, pa nemoću se nekim boriti, nije problem da se neću boriti. Ono, ima puno boraca od 80 kg u mojoj kategoriji, neko će se pojaviti. Ja bih htio nekim da mi Forgi dovede nekog ex-UFC-a, na primjer, sa pojas. Ali ide se ekipa, sljedeći moj meč je protiv Save u FNC-u. 100%. Znači ja želiš se protiv Save boriti u FNC-u. Samo što treba... Treba Savo skinja 70, da se budem sa pojas. Neće, mislim, Savo to skinja. A, dobro, neće, ono. E, Predrag Bogdanović. E, nemam problema. Ne znam tog dečka, evo pa. A da, dobro, to ne bi bilo loše. Prvak protiv prvaka. Ne, to bila fora. Samo je pitanje, tu neće doći do meča, di bi se borili. Da, po organizaciji. Da, nemam problema. A to je odličan mali. Mali je odličan, sam joj nego meče je odličan mali. A gle, mogu ja komentare stavljati. Pančica, ne možeš odlično smanjiti procent masti, pa skinjati na 66. Pa mogu skinuti na 66, ekipa, nije nemo umrovi, ono, ne bi umrali, ali bi skinuo masti, ali ja već imam godina i volim jest. I sam misli kaj radim do 70 kila ljudima, kaj misli kaj bi teko 66 radio. Bele bi ti skinuo na 66. Pa skinut ću ja možda na 66. Ajmo se kvalj da reći. Ja se, a gle, ako mi da neku dobru ponudu, ako mi dođe KSV i kaže mi evo ćemo svojim borcem do 6-6, ili ako mi kaže Bellator i neko neka do 6-6, neko znaš da mi kaže sa 6-7 tijana, 8 tijana ćeš biti do 6-6, trebaš skinuti, ja ću skinuti. A ljudi, Ahmed Vila, je on 70 ili 66? 66. Okay. Pa, ali znaš kak je bila priča sa Riberom, kako smo mi došli do pojasa, se borimo. Kako? Aj pričaj. Znači ja i Forgi, kak mene kaj sve oči da se borim do 66 kila sljedeći meč, onda smo aj Forgi dogovorili da ćemo napraviti meč do 68 prvo u FNC-u, da budem što bliže 66. Ja kužiš? Dobro.
I onda išao u Kupovnik Gaško i naći nekog borca do 68. Zatim meni Kupovnik pošalje nakon tijan dana, mi pošalje poruku, mi pošalje, ej, može Ribeiro. Arlen, do 69. Dobro. Znači, do 68 učeo do 69. Ovaj Arlen Ribeiro. Ja sam rekao, pa joj, kaj ću do 69? Ako već kažeš do 69, onda do 70. Da. Okay, onda kaže, ja mu kažem, Forija, daj mi sa titulu, ono. Ja mi sam saslušio, jedin imam 3-0. Pa dobro, da. U FNC-u, ja mi da... Aj, samo sekundu. Ekipa, pišite mi u četu ko je po vama najbolji sljedeći protivnik, neovisno šta Panči misli, prijatelj, neprijatelj. Znači, vi meni pišite u četu ko je za vas najbolji matchup za Panča u prvoj obrani titul FNC-a. To me jako zanima. I pišite mi, molim vas, bez obzira što Panče, znači nebitno, Pejić, ovaj, onaj, znači to samo pišite ovako, ma ne, to pišite ovako kak vama se čini, naravno, sve meni jasno da se neće neke borbe nikad desiti i ne trebaju, ali ovaj, baš me zanima šta je najčešći odgovor čuvog umornog Magomeda. Da, evo, ja sam ti ja Forgiju rekao da sa pojasom, da imam se 70 kila, kad ću 69, da imam se 70. I onda je Forgiju rekao, neću ti ja sa pojasi, jer okay, onda ga nećeš branit. Ono, znači, ti ću mirovinu. Ono. Evo, znači, pita jedan dečko, hoćeš prihvatit Savo ako Savo kaže 77? 77? Sa titulu 77, evo, onda sam dobili čampa. Jebaš i mater, pa to nije loša ideja. Pa ja, završim priču koju sam rekao, on ti meni Forgina kaže, Forgina ti meni kaže, Forgina ti meni kaže, nećeš, trebaš braniti titulu, znaš, ako ćeš braniti titulu, trebaš braniti poslije titula, kažem, Forgina, branit ću titulu. I onda ću poslije ću 7-7 i bit prag do 7-7, znači bit ću double champ. A nema me jebat. A on se počeo smijati, ono. Neće ići još gore, ono. Još deblji, bit ću još deblji, još sa većim škemom u 7-7. Čekaj, do koje kategorije se bori Limp Maksimović? 6-6 sam mislim, on 6-6 i 70. Isičao se, Slobodane, Limp sam mislim. Do koliko? Do 6-6, 70 Limp se bori. Ma ne, ja mislim da nema šansa 6-6. Ne znam, 70 ili 6-6 sam mislim. On se bolje s Pećem do 6-6, davno već, a sad ne znam. Ali se on bolje, ja mi se Limbeš ne bori više, ja mi on mi se bori. Či ovog provokatora? Samo ako želi skinu na 70, ako ne želi, ne treba ni se ni bori sa titulu. Rano Vojković. Uvuči trbu, ugazi Petrijana. Ok. Ali ja mislim da samo možeš na 70, ne kušam. Evo, Limbe 70. Ja mislim, sad što, okej, on će 75, ali dobro, mam je na to, ono. Pa ljudi, ali ima tu puno dobrih boraca da bi mogli napraviti jebene mečeve. Kako ćete me svi sa regionalnim borcima, me hoćete, A Bura, za to svi hoće gledat, slušaj me, sad što ja reći. Mene, a zašto pa zašto pa žantane? Svakoga. Buraz, ja sam ti po ovoj emisiji shvatio. Ma, ova ekipa, ma svi regiju prate više nego UFC. Pa to svi. Sigurno, pa dobro, ono ćemo se bojati, gledamo, vidjet ćemo, gledaj, ja, ako me neko izazove, ja ću se boriti. Ja neću iz regije nikog izazvati, ja već imam dva, i to vam javno kažem, ja već imam dva protivnika iz regije u mojoj kategoriji, koji su blizu moje kategorije, i to je Savo i Vaso, nikog više. Sa druge me ne zanima borice. Jedino, ako mi dođe sutra Ting Tong Bong, neko iz ne znam otkud, iz Slovenije, kaže mi ja Kroata ću te razbit. Ja to ću tom boriti. Onda ću reći, okej, okay, onda ćemo se boriti. Ali ja okay. Neću nikog sazvat. Jer ja već 7-8 godina, ja se već jebem sa regionalnim svađama i to mi se više ne da. Da ja počnem, već je bilo sve, ovo, već ono, meni svaki dan dobijam vrijeđanje na Instagramu, dobijam ono, sve vrijeđanje i vrijeđanje moje familije i ovo već godinama. Ok. I zato mi se ne da ono nikog prosivati više i to je to. Ja znam da ima do 70 kila, ima milion boraca iz regije i svi su dobri i možda ima neko su bolji od mene i jači od mene i brži od mene i možda me pobjede, možda mu pobjede, ja mislim da ne mogu, ali oni kažu da mogu, ali neću nikako ime prozvati. Erslan Ilić. E, pa je. Neće se to nikada desiti. Pa jer se neko boja, mislim. Da, neće nikad se... Nikada ne moreći nikad. Ma, teško. Ovaj,
Ajmo dalje, dobro, dobro. Bilo mi jedno dobro pitanje ovdje malo prije. Šta misliš o Oktagonu i biti tamo prvak? Kakav ti Oktagon se čini organizacija, recimo, s usporedbi sa FNC-om i usporedbi sa KSV-om? Pa nisu loši buraz moj oni. Pa još je KSV broj 1, ja mislim, u regiji. Ljudi, aj googlajte mi ko je prvak. Jel to onaj šugavi Lopez iz Ekstrima? Nije, iz Ekstrima? On je 61 kilo. On je 66. 61. On se bori protiv Mondana. Lom Ali je skijev. Ne, okay. Ali on je u KSV, on se bori sa ti pripremljenu titulu. U Oktagonu ti prvak onaj Keita, onaj crnac. Gledao sam ga. Da, on. Da, je dobar. Treba biti protiv Mahe Vila, on je dobar, da. Gle, ja sam nešto bio u kontaktu sa Oktagonom 2021. 2022. tak nešto je bilo. Dobro. I KSV mi dopustio da se borim da mu broj tamo, ali na kraju nismo ništa sredili. Ali evo, sad sam prvak, FNC-a mi da sad će me htjeti lakše. Nešto htjeli me prije, htjeli smo staviti 312. Protiv jednog, već sam imao i borca s kim se mi htjeli staviti. Nema me zabavati, ko? Protiv iz Kanade, 312 sam trebalo biti, 2021. Pa zašto je ništa, kako je to propalo? Na kraju propalo, ovo je se slijedio, bla bla, i na kraju ništa to. Nego se nisam borio Oktagonu. Ali eto, naravno. Znaš kak ja gledam recimo situaciju na FNC-u? Ti si sad prvak. Da. Buraz, ne znam, ono, ja nema tu hejta, recimo. Ja recimo sad FNC-u u Sarajevo, primjer u zadnji, u godinu dana. Friendi, ja bi išao na najjačeg bosanskog borca do 70 kila, ti i on za prvaka 70 kila. To je Buraz bio spektakl, pa nije tu hejt, to je baš fora jebote, kužiš? Ako me kužiš kaj ti hoću reći, meni bi to bio ono, mi ti to svi volimo gledati, mi volimo gledati ko je. Počni ugovor u Oktagonu su bolji nek počni u KSV organizaciji, e pa to niste u pravu. Ponudili su mi u Oktagonu novce pa i u KSV-u, nisi uopće pravo. Dobro, možda to je, možda nekom drugom ne. Da, većinom, da, ajde dobro. Dobro, znači zanimljiv ti Oktagon, mislim... Zanimljiv, ja bih htio Bellator, to bi ja volio, na primjer. Pa Buraz, tamo bi ti Buraz i dobro i prošao, zašto ne? Tam mi sadnji val, ove sadnje sljedeće tri godine, ove tri godine su mi sadnji val. I ja mislim... Koliko imaš godina? Sad ću 3-4. Da, pa to je do 3-6. Ali ja nemam puno udara, ja 3-4 i 7-4. Ja nemam puno udaraca u sebi, znači nisam dobio puno, znači ne dobio u glavu, nisam dobio ni jedan udaraca, mislim, ovaj sadnji meč. Ili možda dva udaraca sam dobio, ništa strašno. Super, znači nisi pretrpio štetu. Da, i ja ti ne spariram jako, ja jako slabo spariram, evo možeš pitati sve moje sparing partnere, Forgi mi se smio sad i sale, su sviđu na mene, jer kažu mi radiš sparing sa prije meča, ovog sam radio sparing, radiš sparing, sa 10%, ne radim 100% sparing, ne trudim se na sparingu puno. Pa evo, ovo je dobar protivnik, Stefan Zvijer, vraća se momak ovo, ne bi to bilo... Znaš kao najbolje, mi se svi u regiji znamo, svi se čujemo, to je najgore. Ja. Znači, vi pa meni stavate sa svim borcima koji ste mi sad rekli, ja sam svima dobar, kužiš? A jebote, to je... Znači, svima se čujem, svima sam jednom trenirao, kužiš, nije u Amerika, ima milijon džimova, kužiš, ko ćeš, svi smo, evo, kužiš. Baš sam ja htio postaviti sad ovo pitanje, Panči, u kog vidi kao ostale prvake u kategoriji FNC? Ajmo 66. Tu je Bažant u biti prvak. Bažant je prvak. Ja bi njega volio biti sa Tarijelom. Sa titulom. Opa. Da. Ja sam s ovom dvojicom trenirao. I ja sam s ovom trenirom bi dao prednost Bažantu. Dobro. Opa. S ovom trenirom bi dao prednost Bažantu. Nek povidi bolj ko je bolji. To nikad ne znaš. Nije isto sparing, nije isto borba. 61 kilu bi otvorio tu kategoriju. Tu bi vratio Brčića u tu organizaciju. Bravo. S nekim. 70 kila. Champ is here. ne znam s kim, bilo kim ja bih tijel. Bilo kim tijel... samo ne sa svojim friendovima kojih imam 17. Ne, koji treniraju sa mnom. pa i dalje ih je 17. A dobro, onda... Ajmo dalje, preskočimo 70. Napustiš ti kategoriju. Ja sam već prvako ću napustiti sad. Otiću ko prvak ću tići. Pa da, otićeš ko prvak i pustiš. 77, ja bih napravljeno meč, ja sam si jako dobar prijatelj sa Patrik Ćelićom, naravno, pa uvijek ću navijati na njega.
Ali da li će to uopće biti, ja ne znam ovo sad. Ne znam, sad on boli, to će on sad boli u Brave-u, bla, bla. Pa ja bih napravio meč njega i Jokšovića. Ali kako preskočiti Bukvića u cijeloj toj priči? A, Bukvić, pa meni, Bukvić je zgubio meč. Ja meč, ima jedan poraz. Kakve veze ima to, stari moj? Ali, ali ovo nema nijedan poraz. Čelić nema nijedan poraz. A ima i on poraz, da, u 70 kila. Da, ima on poraz. Da. A gledaj, ja sam mislio kako Joksović će staviti prije Bukvića. Joksović ima jedan meč u FNC-u. Ima dva meča u FNC-u. Dva? Dve pobjede, da. Ima dve. Ima dve pobjede. Ja bi Bukvića za titulu, stari. Bukvić pa evo, je... ali Bukvići ja i oni dvoje se neće boriti. Ko? Pa ni dvoje, on se trenira isto sajeno. Znam, nek se bore Bukvić i ovaj, Patrik. Da, evo, ne bi ni dvoje. To bi bila rokavela, majku. To sa titulu bio dobro. Tu je titulu. Meni žao Jakova Kosića, on isto odličan borac, kad je tak zgubio isto. On bi bio oni dobar borac, a ima dva poraca sa redom na žalost. Oni tu je Smiley, Petar Smiley pobjedio Bukvića zadnji meč. A zašto se ne bore češće? Šta je a ne bore, čovjek radi, ono, ima posla, znaš, ne se radi možda dobro da, do borbe, okay. Ne, nije sam tak, nije lako biti borac. Znaš. Onda ti, to je to, u 84 bi, Gianni je prvak, njega bi dobio mu nekog strana, nego XUFC mu dobio sa titulu. Jer Vrtić je pobjedio, Bosančić je zgubio Vrtačića. Ne kužiš, ne znam. Ma ja iskreno bih htio revanš Vrtačić Barbir. Mene to najviše zanima. Ma nije deklasirao, pojde ga je lapo. A da, to je... Nema veze, ja bih htio da... Meni su ova dva odlična borca. Zato što je meni Vrtačić zadnji meč izgledao top. Odlično. Buraz, ja mislim da je Vrtačić koji doma se borio pred svojom publikom. A možda da, toga je možda isto. Ali bio bolji. Ne. Ne uopće ne umanjujem pobjedu Barbira. Znači, Barbir je bolji borac, pokazuje, završio ga lagano. Ali ja bih volio gledati zato revanš, ali volio bih ga gledati negdje drugdje. Tako da ovaj... A je kužiš ono, na primjer, to bi... Ovo je dobro, Čepo, Koba, Barbir... Čepo sa Barbirom, na primjer. Ali neće Čepo sad kad je on u oktagonu, nešto se čuo s njim, on nema afiniteta za to. Mislim, tu sad treba za sve te mečeve, svi oni, ova je tam, ova je namo, treba iskrcat neku lovu. A da, lova tu priča, znaš, uvijek tu lova priča. Neće se niko boji sa malo lovu. Ajmo malo sad, da se zadržimo na tim forama lova, ono. Ljudi moji, tu malo mladi borci griješe i tu su se, ko s kim sam to pričao, jebeni mater, di ne mogu sad sjetiti, jer čovjek rekao, kuš, danas ti ne možeš naći borca, ono, naš kak prije, ono, boriš se na nekakvim... Sa 500 eura, sa 500 se boriš. Kaj za 500, za 300 su se ljudi borili, alo? Ne samo za 300, prende, nekad kad ti je u interesu, znači, prende, nekad kad ti je u interesu, boriš se za džaba, slušaj me sad dobro, da, boriš se za džaba, samo da nešto napraviš, nekakav skor da bi se kasnije mogao naplatiti. A to sam ja radio. A danas ti ni jedan mladi borac čovječe neće se boriti za džaba, recimo, primjer, Forgima. Jansi Janković bori džabe. A? Jansi Jankovićem bori džabe. Pa eto, to ti hoću reći. Znači, ljudi, morate se žrtvovati. I sam poslije sarđivo novce kad sam u KSV-u i znači, Vaso. Ako želiš doći u KSV na platice. Onda je logički jebige da ako sad Forgi radi organizaciju ili SBC, pa logički je da si borac od SBC-a i čovjek te gradi da normalno ideš tu ispod cijene, da ovako, onako, da možda čak i za džaba, nek ti on donese protivnika. Tu je bitno da se plati protivnik, da ti hoće uopće doći, da ti možeš napraviti borbu daj Bože da pobijediš i napraviš skor. Tako da tu dosta mladi borci griješe po meni. Jako griješe gdje oni odmah u startu traže lovu. Neću za ovo. Ma frende, ti moraš, ako ti nemaš skor, ako nemaš, što bi sad ko Mirko kad zna nabrojiti, nemaš zvanje, znanje ko školu, frende, onda moraš pristati na kompromise, kužiš. I kompromisi su sad jebiga, ako tebe neki menadžer podržava, ima organizaciju i sve, pa frende, onda moraš ti izaći susjeti to menadžeru, znači plaćene su vam dvorane. Sve vam je džaba, frende moj, sve vam je džaba i onda dođeš ti od svog čovjeka tražiš 2-3 eura za meč, a cilj je taj da se prodaš negdje, frende, dalje za puno veće novce. Tako da to mene jako smeta kod naših domaćih boraca. Primjer, mislim, samo ću ti jedan
sad recimo Fozil mi je došao tu jedan put se boriti u Frankfurt, ja se dogovorim novce i sve, i on kaže, gle, opće me ne zanimaju novci, kuć, daj mi samo da imam za jest, malo mi daj gablec, ja znam da je meni bitno da ja sad pobjeđujem, da imam borbe, da, pa da se mogu kasnije, ono, i normalno, čovjek mi ni centa nije uzao, ni ništa, normalno, ja mu sve dao, prende, ja mu sredio mečke, najbolje dovoljno sam u neku dobrog Poljaka, je bio dobar meč i pobjedio je. I njemu je ta pobjeda bila nešto najbitnije u životu, opće ga ne zanimaju pare, nikad me ništa, a nije traže. Tako da, u toj nekoj fazi karijere ljudi morate malo kalkulirati, morate biti malo pametniji. Znači, ako ideš kratkoročno sa meča na meč, to te nigdje neće dovesti. Evo, tako? Da, pa to tako, nema druge. Ja to moram sad, to sam morao jednostavno izbaciti sebe. Ovaj, tako da, eto, recimo, taj dio mi se isteko tebe, Panči, sviđa, što si se žrtvovao, jebi ga. Ljudi morate cijeniti to kaj Forgi radi, jer Forgi radi veliku stvar, ljudi to ne kuže, jebi ga. Pa misli, kolika je sad, zamisli sad da nema FNC-a, pa kako bi ti pa, sad jebote nakon nije, poraza, pa mene, ti bi se, pa kužiš? Pa mene Forgi iz mrtvog izvadio, znači, mene Forgi napravlja meč, napravio sam meč, ja meč mi stavio ofenciju u njoj organizaciji, oma me gunno u KSV, do svoju drugu lovu, napravio sam 4 meč u KSV, onda mi ofenciju sa titulu odmah. Znači, mene Forgi, ono, zahvalan sam mu, ono, do neba. Znači, on mene zigo iz mrtvih, ono, znači, pa ne samo tebe, i puno njih. No, znači, ali, no, gledaj, ali mene ne, najviše, ali ti, ja ali mi ti, čekaj, najviše, čekaj. Ne, krivo govoriš. Nije on tebe digo iz mrtvih, on ti je dao priliku koju si ti shvatio i iskoristio. A mnogi su isto imali priliku pa nisu tako shvatili. Jel kuša ti priča? Znači, to je bit priča. Znači, nije sad bio da tebi on tebi dao nešto. Znači, Frende, on ti je dao priliku, on ti je dao i rekao, a ti si rekao, dobro, Frende, nije problem, ajmo to izgura da bi se kasi. I to tako ide. Burac, samo da odgovorim ovom momku, mene ti menedžerski posao uopće ne zanima. Ja sam rekao, ako se krenem baviti sad ovim sportom, ja sam već zvao Forgija, oću ovaj... Hoću Forgi da mi vodiš brigu o borcima i drugo me ne zanima. Meni taj dio ne, ja sam trener, hvala ti puno, ali mene taj dio ne zanima, ono. Iskreno, jer to nije lak posao. Za to moraš imati puno veze, puno sreće, moraš imati dobru priču. Ja nemam nijakvu priču za menadžera. Jer ja da sam imao priču za menadžera, ja bi odavno od svojih boraca, ne bi niko od mene nikad otišao. To ti je to. Kroata, ajmo dream match, Kroata Zubaira tu. Ajmo jedan složiti ljudi dream match UFC. Kroata, potpisao si za UFC sutra. Da. Ajmo ljudi, prvi match Kroata protiv Pimbleta. Da. Padija protiv Padija. A ne, to je 77. 70, no. On je 70. A no, ne, ali ja da radim jednu, ja da radim neku takvu organizaciju Berato ili. Ne, ajmo realno. Ja bišu u 6-6 bišu, 6-6 bišu. U 66, pa ima dosta, ono, kada. Dajte Kroati u 66 prvog protivnika. Da mi sutra kaže UFC, UFC ili Bellator, mi kažu, ej, potpisat ćeš sam sa nas, a i taš u 66, ići. Evo, tišao bi ja u 66, bez problema, skino bi. Ali to je bila jebena muka. Ali a da... jebena, mam 3,5 kile više nego sadnji put. Ej, ja sam skinuo 70 kile, ja sam počet čuvat. Evo, Kroata Herbert Burns, e, svaka ti čast. Ko je ovo napisao, Frende, sad imam neku nagradu, dao bi ti to. Da, taj Herbert Burns, to je da. Takva mrtva šlapa. Frende moj, aj, nije, e. Pas, nije loše. Ma dobar je, ali brate, si ti gledao onu sramotu da. Kad se valio po podu, pa da. Kao koljeno, pa ovo, pa ono. Ja sam trenirao dosta, ja sam bio u SBG-u, godinu pol dana, i ja sam bio u SBG-u kad je Conor bio ono... Kad samo je tek... malo, vratio se, priče. Ja sam bio u UFC-u kad... Ja sam bio u SBG-u, ja sam prvi koji otišao u SBG, kad je Conor bio ono, počeo biti zvijezda. Onda su puno boraca dolazili trenirati ono, s nama, UFC boraca, ono, dođu u Irsku pa trenirio s nama. Ja sam sparirao i radio sa puno UFC boraca. Ono. Pa, oni su odlični, ima odličnih boraca, i bolji su od nas i sve, ali nije nemoguće s njima boriti. Znači, znaš kaj. Nije nemoguće. Ja sam radio sa, znači došao je ovaj, kako se zove, 50-50. Kada je izgubio Tupuri, je sad izgubio. On je grappler dobar. Ryan Hall je došao kod nas trenirati. On je došao sama na kamp.
ja sam mogao s njim raditi bez problema, ono. Nije ja oni crni pao žicu, ono. A bez kimona je, ono, mogao sam s njim raditi, nije da ne moguće, ono, znaš, i dominiraš ga nekad i sve. Kažem da sam je OSBG-u, kojeg volim da sam je OSBG-u kada je Conor bio, ono, zvijezda. Da su puno u UFC boraca dolazi i trenija kod nas, znaš, ono, dođu. Tako je. On sam radio s puno UFC borca, sam radio treninge i nije to, nisu oni nemogući, ono. Znaš, nije da se ne mogu boriti, da bi ja došao u UFC da bi mene osramotili tam. Ja bi se borio, tuko bi se, bez problema, ono. Možda ne bi bio najbolji, jer možda, ali, znaš. Ja možda nisam najbolji, možda nemam najljepše tijelo, a zato imam srce. Evo dobro pitanje, ovo Aresu. Ali ja sam jako loše stvari čuo o njima, ajde reci. A gle, ono, ja sam jako dobro stvari čuo o njima, jer meni Staropoli, ovaj Argentinac, sad boji sa titulu, do 77 kila, on ima dva meča, dobro. To je friend moj, bio, plaćaju? Ajde, bio puli. Pa evo, bonus večeri ti je 10.000 eura. A je, pa to je više nego u KSV-u. A ti ne, KSV 50. A ne, da, je. Više ne mislim UFC. Je, više nego u KSV-u, da. Ne kužiš. Ne kužiš, jako je dobro. Ares. To nisam znao, buraz moj. Da, dobro plaćeno, plaću loše. Ajde da se malo zreklamiram. Ali malo. FNC će biti, ja vam kažem, ekipa FNC će biti... Pa 100%. Će biti veća od, biće ono, tu par sa KSV-om i Octagonom, većete. Pa Forgin radi pruto. Ja ću biti u mirovini. A nećeš. Pa da, KSV bonus 1000 eura, pa to je smiješno. Kunem ti se. Kroatia brano od tega. Mijenju bonuse, mi tam mijenju bonuse. Nije uvijek isti. Kratak, bueno, te vado. Kratak, jole, no, pa. Ma ješ napiši Kratak McGregor, isto. Magreo sam spariro, pa znam. Ali ne bi, ne čuješ, ne bi si s njim borio, jesi spred. A ne. S njim se ne bi borio. Za ono par miliona, a? Pa, ja te kažem, svaki mi se borio. Pa mi sad kažu da se mori, ja Janičić, evo Janičić, nam kaže 48, damo milijon eura svakom, pa i nama ćemo se ići boriti, a ti ja i on, daćemo si ruku i imamo se tuče, ono. Pa za koliko eura bi se borio s Janičićem? A ne, pričamo parama, A dobro, pa možeš reći, recimo, pa sad baš da evo, dođe do meča... Za 300.000 eura bi se borili, bez problema, ja i Janičić, i pola svaki. Dobro, ajde. Ok. Dobro, Panči. Artem Lov, Artem Lov sam sparirao milijon puta. Nemoj srat. Da, milijon pa. Nema parteru mu katastrofa i hrvanje mu katastrofa. Lagano ga je ruši, lagano ga dominije dole. Ali ima dobro. Ko te najviše oduševio na FNC-u? Ko mi najviše oduševio na FNC-u? Da, sad u širokom. Bažant. U Ljubuškom. A, u Ljubuškom? Da. Ti budem iskreni, znaš kaj, nisam gledao meče, sam bio unutra, ono. Ali ću ti vam reći, ali sam pogledao sve mečeve. Najviše koji je napao najbolji meč je meni Sičajam stari. Odličan meč. Ali meni je Abasov bio najbolji. Abasov je jako bi se dobar meč bio, ali ja mi je tu... Ali najjači je bio, znaš koji je najjači borac bio? Onaj Mađar protiv Mineva. Taj meč sam gledao, da, taj meč sam gledao baš uživo. To je bio jedini meč koji sam gledao, baš ono, dva meča sam gledao, Osjećaj i njegov, kada sam izašao van. Znači, ja sam navio, Mine bi trojno, ja sam vršio to odmah, ne kužim se, Mine ga nisam završio, ovaj se digao. Nema završnicu. Nema. E, Buraz, evo, neko je spomenuo, zamisli sad ovo, pa ja mislim, ljudi, da je pravo vrijeme za Račića za FNC. Da, je Račić FNC, on isto. I možda Račo da ide 6-1 ili... A 6-6, znaš što bi skio puno FNC, 6-6 da bi Račić... Buraz moj, Bažant, Vila, da, Račić, pa da. Jebeno. Vila, da. Pa Buraz, pa Abasov. Jebeno. Abasov. Pa pogledaj ti taj ruster, jebeno. Ja da skinem u 6-6. Pa Buraz, to bi bio... Pa čekaj, pa meni se već kipla diže u zrak od sreće, kod Kavin Tajmena i te... Pa to je najjači ruster u Evropi, Buraz. Pa čem pričam? Nije možda u Evropi, ali... Ima Račić da skin... Znaš, teške... Ja ti kažem, Račić bi mogao u 6-1. Pa ne, 6-1, ne mogu 6-1. Ali u 6-6 da ne skija puno kila, znaš. Ipak Račić se ubija isto skija. Nije neko njemu lako skijat kile. A u 6-6 se uču pušten, dobro.
ono, sretan. A on ima, Račić ima mečeve od 80 kila, ono. Znači, Račić je jako jedan poštovanja najviše prema borcima, prema ko Račić i Jedelija. Račić Hrvac delio, ono. Brate mili, pa to je, pa ja sam gledao, pa to je. Račić smo se bojili na istim eventu i ono, samo nemam reći hvali prema tom čovjeku. Ne, Račo, tu nemamo šta reći. To je takvo srce. Čovjek je ono, jednostavno mašina, tu se nema šta uopće reći. Da, baš to. Samo sekundu. Ljudi, pa daj vi zamislite sad kako bi to, ta FSI može postati vodeća evropska organizacija u roku 2 godine kada bi on Forgi dofurao sve ove borce, stari moj, po ovo je brutalno ono. A dofuraće, bit će, da ti kažem, FNC će biti najveća organizacija. Daj, odmah izbacuj, Marin, ove, odmah mi te izbacuj, šeta, neću da bi se uopće pojavili ovi debili. Ovaj, znači, debile, odmah bacaj van, i to je to trajni blok do životni. Ajmo dalje. Znači, ljudi, da li se vi slažete da bi FNC mogao biti onak vodeća organizacija? Aj sad, dobro, i SBC ima isto dobro, ovaj, mada mi SBC u zadnje vrijeme nešto slabo radi evente, možda se varam. Trebali bi ovaj, sam malo, ajmo riješiti pitanje SBC Revenge-a. Znači, koliko ja znam, to su dvije organizacije. U biti jedna organizacija, da oba buraza drže po jednu. Da jedan buraz drži SBC, a drugi buraz drži SBC Revenge, ja mislim. Ja znam posao Mihajlovića u KSV-u kad se bore Jurišić i odličan momak. On je bio on, Sekulić, baš ono bili on super prema meni. Jo, kako su sjebali tog Sekulića tamo u Finskoj, Isuse Bože. A, nisam gledao meč. Ma mislim, pobjedio je, mada je meč bio ono dosta blizu, mi su mislili da će radi domaćinstva izgubit, ali već kad su mu dali pobjedu i onda su kao, oni se žalili, onda nekakva tamo buraz, ono ko Atlas, kako mi se ukinula borbu, kao ne znam, ono užas živi. Ono. Guan ti drži SBC Armadu. A, i Armada je od Bojana. Nema me zajebao. Ne znam kakav priča tam. Bojan drži Revenge-a. Ja sam Bojana upoznao i Bojan misli da ono prema meni je bio odličan. Super lik ono. Bismo u sobi, kad se borio Uroš, protiv onog Rusa koji se potukli ono. Ja sam se borio taj event isto. A, protiv ovog. Uroš ono isto, da. I ja sam bio dobar sa Urošom, smo trenjali zajedno isto. Ono sam upoznao Sekulića i Bojana i su njemu bili u kutu, ono, odlični dili. Mislim, prema meni ono vrhunski, ono, baš su bili ono, pristojni i ja prema njima i oni prema meni ono, popričali o svemu, ono, odlični ljudi. Odlično pitanje. Pitanje kakvi su ugovori, kako sve se može živjeti od toga. Sad, ne trebaju nama brojke, ali nekakve usporedbe. Možda ne početni mečevi, ali recimo kad napraviš par pobjeda, da li ti se, kako ti se ugovor povećava? Svaka borba se povećava ugovor. A svaka borba? Svaka borba je drugi veći ugovor, naravno. A nema zezat. A nema ono da ti potpišeš sad 3 borbe i za te 3 borbe dobivaš istu cifru? Ne, svako put više. Opa, to je super. Jel se možda zna koliki početni ugovor, ili možeš barem to reći? Pa ne znam to reći, ali... A, ne smiješ, aha. Ok. Dobro. Ali, uglavnom, bolje je nego, recimo, Ares ili bilo koji... Pa ne znam kako Ares, ne znam. Bolje je kako Tagon u meni bio. Aha, ok. Bolje ne, da. Nije recimo, kad se boriš za titulu za KSV, primjer, da li tu idu posebni nekakvi pregovori, dodatni, bez obzira meni ti bila, u ugovoru mi pisalo, ako pojem 2 za redom, mi je za titulu. Aha. Ali ja sam prvo zgubio, pa sam pojem 2 za redom. Te sam pojem tomak 2 za redom, pa još titulu. Oni su mi rekli, ako sad pojem Kačevskov, da ću za titulu. Mi treba za titulu, ali ja sam zgubio sad nju, pa... Šta ćeš? Kužim. Dobro, nema veze. Buraz moj, ajmo malo u povijesti kako si došao ti u Hrvatsku. Manje više smo to već sve ispričali. Tebe Alen Talić manje više... Da, to me kontaktirao, da. Da, on te kontaktirao, mi smo tada surađivali. Generalno on te najviše, mislim, i doveo ovdje, treba biti tu iskreni reći, nema tu šta. Da. On je bio ovaj... An sebe sam doveo. Pa dobro, da. Ja sam, našao, lika koji me u avionu stavio da me uvozi besplatno. Aha, dobro to, da, ok. Ali Alen je organizirao Ali me upoznao s tom. Ali me organizirao da trenira s tom. Evo.
I onda si u FFC završio odmah ili kak je da, to odmah, bilo? Da, u FFC odmah. I koju si imao borbu tada? Da... Imao sam borbu s Darko Banovićem u areni. A, sjećam se, sjećam se. Tad smo se borili u areni ono, i bio kaos, ono, bio odličan, odličan event je bio. Tam se borio Rico Rodriguez protiv Sel Galešića, borio se Delija, se borio protiv Dion Starlinga, tak se još zove. Bori se Luka Jelčić protiv Lasla, bori se Truhan se borio. Truhan se borio s ovim, sjećam se. Da, ne, bilo odličan event. Glavu, ja bilo odličan event. I Gluhak, ja mislim da se borio s Đakićem. Nije borio se. Borio se Đakić sa onim... Sa onim Vrbinc. Da, Vrbinc, da se borio. Primož Vrbinc. Bilo dobro event, brutalan event je bio i Rico Rodriguez na kraju. I ja sam ono to bio, ja sam imao 3-0 skoro. I ono smo pozvali protiv Banovića, kada je već imao 9-0, 9-1, bilo ono... I bila 3 runde, ono, maklaša. Bat sam ga potuko sam ga. I onda poslije tog su mi dali Perešu i... To je u Zadru bilo. Da, u Zadru bilo i onda su mi poslije dali Pejića. Dali smo mi tim Vase. Sa Drovorit. I onda je Vas otkasao 2 tjedna prije. Sjeća se toga, onda smo mi stavili Pejića. Ali ja Drovorit protiv Vase do 70. I onda smo rekli, onda mi Petrak rekao nešto da mu do 6-6 sa Pejićem. Ako može, i on sam to zgubio i evo, i kraj priča. Dobro pitanje je dečko postavio, da li se vidiš nakon... Bravo, i Banović bi bio dobro pojačanje. Bravo, Miljane, da, odlično. Da li se nakon faze borca vidiš kao trener ili gdje se vidiš? Pa ja radim u svojoj struci, znači ja sam ekonomist, ono, radim u Ernst & Young, ono, to je viska firma, ono. Pa ono, ne znam gdje će me više odvojiti, ono. Uvijek sam imao neku svoju firmu, uvijek nešto što tiče ono, ekonomije radim ja, ono, biznis neki uvijek nešto radim, pa ne znam gdje se vidim kod trenera i možda se vidim kao ono, vlasnik neke dvorane ili vlasnik nekog restorana ili... Ajmo ja i ti složit dream NFC fight card. Može, evo. Ti prvi. Rapori, evo, Bašant Vila do 66. Brutala. Croata protiv Save, Lasića do 70. Joksović protiv Čelića do 77. 84 Čepo protiv Barbira. 93 Erslan protiv Milića. Kojeg Milića? Ilića. A Ilića? Erslan protiv Milića. I do 130 bi stavio Vizatovića protiv Delija. O jebote. E, protiv Stošića. Ma ne, pa već se tukli oni. Stošić, ja do, ajde, tukli se, pa šta. Pa dobro, da, ajde, može. Ali dobro, sad te fore me zanimaju, pošto Vitasović je, Vrtačić, momci idu u KSV, kako će se to sad sve uskladiti sa FSC-em? Taj dio mi je onak... A borim se ja u KSV-u, borim se Pejić u KSV-u. Možete da, ali recimo, ako ti sad krene u KSV-u, kužiš, možda te oni zaredaju borbama, pa nećeš moći. A da, evo, naravno. E onda bi u tom slučaju ti mora napustiti titulu. Pa onda će napustiti, neće napustiti titulu. Borit ću se ja, ne brinite. Ono. Pa prvak se ne trebam boji svaki 2 mjeseca, ono. Mogu se boji svaki 6 mjeseci. Ono. Pa evo, sad se boju u 3. mjesecu, borim se u 4. mjesecu u Pulskoj areni, to je 6 mjeseci, ono. Dobro, ajde. To ono, sad se nam boju u Pulskoj areni u 6. mjesecu. Dobro, i onda kad si došao u Crnoć... Avramović, pa Bože dragi, pa on se boju, on je sa titulu protiv Barbira, može biti, ono. A, ovaj je od Nemanje Milošević. Da, ono, mislim, ono. Jer se on borio sad s Krajačićem u Ljubuškom. Da. On je bio čudan, neće. Stipi Todorić sam umirao od smijeha. Stari, kak ovaj frajer radi opušteno, ja ne mrem vjerovat kaj ja gledam. Da, baš opušteno radi, da. Ba, ovo je bio dobro. Kakva vam je ekipa, kakva ti je ta ekipa od Nemanje Miloševića? Ima dobre borce, stari moji, onako imaju nekakav sistem i vidim da Nemanja, ja sam trenirao da Nemanja drži stegu, ne jebe 5%. Nemanja je odličan borac, odličan trener, ono, odličan, baš odličan. Baš ima baš ono, taj ono, jako mi podiča na Luku Jelića. Aha.
jako po znanju, po znanju i po mindsetu, ono. Ono, jako. Super. Ma, uopće to ne sumnjam, znamo ko je Nemanja Milošević, ali, bravo, a šta je sa Sašom Milinkovićem? E, ovo je zanimljivo. A je, Saša Milinković, on ima pojel. A, ljudi, kako bi to bilo dobro, kad bi Milinković se tuko s Vitasovićem. E, to taj meč bi bio dobar meč. Ovaj FNC ima takav potencijal da je to strava. Sad mi tu nabravimo. Regija. Enike ima dobrih boraca. Jedno tužno toj regije što to ima malo klubova. Znači, onda se svi mešano već znamo, treniramo nekad. Znači, nije lepo se boriti s nekim likom kojim si ti dobar i ti treniraš. Znači, nije gušto. A ljudi, od Žgele mislim da neće biti ništa. Mislim da je Žgela otišao u nekakvom drugom smjeru. Može nešto totalno. On mislim da njegov fokus nije sad trenutno na... Satoshi Ishii se bolio defensivist. Pa ima boraca u teškoj kategoriji, ono, protiv Vitatovića, ono, Ishii se bori protiv Vitasovića, Milinković, pa ima tu. Da, bilo bi jebeno. A ljudi, ne treba dirati staru drinu, znači, ja ne bom bio trener Pančiju, vrlo jednostavno, ja ekipa da vam kažem, ja uvijek kad dođe Forgivu, napišem, kad dođe Hambi u Zagreb, kada vi mogu napišem Hambi, još mi držu fokusere. Da, istina, je, 100 puta me zvao. Uvijek mu pitam da mi držiš fokusere uvijek. A to bi mogli sad i napraviti, neki reel da napravimo. Ja uvijek ću mi drago trenirati Hambijem. Samo što evo... Zvao sam ja Forgija i rekao sam da bih htio doći odraditi jedan trening kod vas. Pa naravno, uvijek si dobro došao. Zadnji put sam ga zvao, ali ono, nisam to htio sada ispadne, ne znam šta, nego ovako sam htio ono... da ne bi sad, ja imam veliko poštovanje prema svim trenerima, pa da ne spadne tamo da se guram nešto, ne daj Bože, da želim nekom posao uzeti, ne daj Bože, nešto meni... tako, nego ja sam htio ovako napraviti, Forgio rekao da kad god hoću da dođem, a ići će moj borac, samo ću još rada razmišljati, znaš šta, bio je bolestan, mijenio je posao, 100 problema normalno, pa ako bi uspjeli da možda ne ide odmah prvo kolo na Armagedon, ako se nije dovoljno ljudi prijavilo, čisto da se stignem pripremiti, ne tražim nijakve usluge, normalno ne mogu ništa tražiti, ali samo da ga stignem pripremiti, nisam uspio sa Davidom trenirati toliko, da kažem, bio je bolestan, pa sam bio ja bolestan, pa ja svako malo idem u Hrvatsku, pa ovo, pa ono, tako da ako ispadne da se ne prijavi dovoljan broj ljudi, pa da mogu, Janik Bahati, to će biti dobro. Bilo bi dobro, ako ne, onda ću ga prijaviti full na amaterski, onaj turnir. Jer to je dečko vam je iz američkog nogometa, on se nikad nije borio, tako da on treba proći prvo amaterski, pa ćemo vidjeti. Da Kroko posjeti FNC par puta, a bila bi, naravno. Ali dobro, ljudi, ja vam moram neke stvari reći vezano za temu Mirko Krokopa i cele te priče. Ja ti uopće ne vjerujem da Mirko ne želi doći ili nešto. Nego jednostavno, stari, nije lako živjeti život tako slan. Pa ajmo sad krenuti, evo recimo, ja tu malo, sad preko podcast inkubatora. Pa frende, pa mene ljudi zaustavljaju, mene, koji sam niko i ništa, nula, ono, frende, smijeh. Mene ljudi zaustavljaju svako malo po cesti. Pa daj zamisli kaj je to Mirku, frende moj, da ne kažem ja da je to razlog da ne bi trebao doći. Ovo ću vam objasniti da možda se čovjek već zasitio svih tih, brate mili, ne možeš nigdje doći, ne možeš nigdje, jema razumiješ, pa ovaj sad tamo, brate mili, objavi da, mislim, Večernji list ili ne znam ko objavi da mu je bio rođendan, znači čovjek novinar ne zna kad je rođendan najveće legendi hrvatskog sporta. Pa frende, to je za otkaz, mislim, ako mene pitaš, to je za otkaz i u pravu je lik. Pa daj, nemoj me zajebavati, stari moj, pa to je, ja ga to 100% podržavam, frende moj. Ne moramo mi znat kad je Mirko rođen. Ja znam, ne znam, ali kuš, guglaš i ovo ono, nebitno. Kuš, ali ako se baviš tim sportom, frende, ako se baviš tim sportom i novinar si, ideš radi članak, pa jebe mu materijal teško uguglat Mirko Krokop Filipović, frende, i stisnut... stisut jebote kad je čovjek rođen. 10. rujna. Pa da, 10.9. eto. Znači, mi smo to saznali u 30 sekundi, tako još on to i rekao. Tako da ne znam... Legenda, Mirko, legenda. Jebeno je to živjeti njegov život,
i biti toliko popularan da nigdje ne možeš čovječe ni izaći ni nigdje. Tako da, ok, ne, nebitno, ovaj, ja, bi, ja ti kažem, pa Ford je bio 100 puta gore i kod njega bio sve i sigurno da bi čovjek i došao i sve, ali, ali ono, treba uzeti obzir, brate, mili, da mu je već vjerojatno i pun kurac više i svega. I, i da ga slikaju ljudi. I da ovo, ma, brate, mili, da. Evo, Forgi, gdje je Forgi? Gdje je Forgi? Evo ga. Dobro večer. Dobro večer svima. Dobro večer i dobro došli svi. E, sada će ova emisija postati puno zanimljivija. Sada... Učina. Sada ovaj... Forgi, joj, šteta što nisi bio ranije. Šta ti se sere? Kaj piješ donat? Buraz, ovo sam... Nisam, Forgi, nisam zahvalen, hvala, nisam. Ovo što te hvalio, Panči, ajoj, moj Forgi, da mi nije bilo Forgija. Šta bi ja, redzovi za mene tu bi plaku. Ovo, znači, ali rekao je sve što je Forgi, tako da, Forgi, slagali smo tu, ajde ovako sad malo, Forgi, Panči je izjavio u ovoj emisiji da se on hoće tući sa svima, ali da trenutna situacija Buraz u njegovoj kategorije da se on dobar sa Janjičićem, dobar se s Bojkovićem, imaju istog menadžera, dobar se sa puno njih. I kako sad, Forgi, Buraz moj, kako da mi sad riješimo taj problem ko je idući za titulu? Daj nam neki insider, kako ćeš ti kao vrhovnik, vođa, Atila Bić Boži, kako ćeš riješiti tu zavrzlamu? Hoćeš mu kod Dana White reći, e, to kaj si dobar, Buraz, to me voli briga. Opće me ne zanima, ili ćeš naći nekako rješenje za, pa nam piši u poruci, znači, ko je sljedeći za Pančija, jer Panči je rekao da ne da titulu i da neće napustiti titulu. Ako će morat napustiti titulu, rekao je da će napustiti sa velikim praskom, bing bang. A, Ante je matchmaker, kako se dobro Ante, izvuče naš Forgi. Ovo je odgovor svih odgovora, ovo je... Ovo je, svaka čast. Treba biti s Antenom, onda. Ali Ante i Ante... Dobar je Ante, dobar je Ante. Znaš ga ti iz FFC-a još dugo. Kako bi znao, sad sam ga vidio nakon 100 godina. Ja se, ja se dobar, da. City već vodi 2-0, dakle smo već kod toga. Da, ja se dobar. Ali imam puno boraca. Gle, 70 kila ima najviše boraca u cijelom Europi, ono, u cijelom svijetu. Ono. Uvijek možeš ugnaći neki borac. Pa dobro, da hoćete da se borim sa regijom, sa regionalnom boraca. Forgi, nas samo regija zanima. Samo Lasić, evo, to je dobar. Pa dobro, ok. Da držim seminar u Fight Forgi, Company. Došao si nakon što smo toliko ishvalili FNC, toliko smo mu prorekli budućnost. Znači, prorekli smo mu sve živo. Buras, ali meni, ja bi ubacio ovo šamaranje. A ko je Lijase? Ko je Lijase? Lijase Kroata bi bilo jebeno. Evo je Romero, on ti je jeben lik. Romero, objasni nam sad šta si misli. Lijase. Ajmo, Romero. To je Buras mi poznat. Ma i meni isto. Moramo googlati. Srele protiv Kristijana šamaranje. Isuse, pa to je bilo... Buras, daj mi malo, ajmo malo iskomentirati UFC. Šta ti misliš ovaj meč Jones ga ne? Je li to Jones toliko dobar ili ova toliko šlapa? Jones je najbolji na svijetu ekipa. Fred je, koliko titula ima, obrani 11 puta sa redom ili koliko već obrani titulu. S 21 godinom prvak, nema ni jednu izgubljenu borbu. Ne znam kako uopće neko mogu sumnjati u njega. Bas dobro, ali Frenda nije se borio, dobio Forgi, batinu. Forgi, daj mi nekog ex-UFC-a mi daj. Forgi, a za kog si rekao možemo ga dovesti za Kroatu? Čekaj. Lijase. A za Lijasa? Da. Za Ljaksa? ja znam, sad znam ko, sad znam, on se boji sa titulu Cage Warriors. Ima par ex-UFC-a koji su zbačeni s UFC-a nedavno. Dobri. A, dobro. A znaš kaj mi se ja skio kušat? S nekim Rusom. Nekim Dagestancem, nekim Hrvaćem, da vidimo. Evo Forgi. Evo Forgi, treba šta više čovjek reći, samo malo da nešto vidim. Ajmo se mi vratiti ovako. Čekaj. Vraćamo se to.
Čekaj Peter sekundu. Jan Mera čekaj sekundu, Pašvili. Čekaj sekundu. Čekaj sekundu. Šta se dogodilo Peteru Janu? E, to je pravo pitanje. Panči vs. Artem Lobov 2-1. I Rus i UFC. Bravo, Gorane. Šta je rekao? Artem Lobov 2-1. Imaš i Rusa, imaš i UFC borca. E, Artem, Artem, može. Evo, Artem, mogu pisati prijatno da se tučemo. Panči, šta se desilo Peter Janu? Ajmo malo na šire teme. A mene upitaš te stvari, kaj ja uopće ne gledam UFC. Kaj ne gledaš UFC? Pa dobro, gledao si ujutro, pa gledam, ne u 4 ujutro, znaš da spam, ja rano spam. Pa dobro, gledao si drugi dan. Da, ne, gledao sam, dobar je, ali gledao, ne znam, nešto, neko nešto da pisao. Ne, mislim, znaš ono, od onog koljena ilegalnog, čovjek i nekako spam, kodaj, ne znam šta mu se desilo, znači. E, znači, pa gledaj, ja sam mislio da će Jan pobjediti, to sam rekao u ekstra rundi, ono, da se nikad ne klavim protiv... Protiv Rusa, ono, svi Rusi ono brutalni. Ali i ovaj isto, ovaj Rusijac je razumnilo ga, shrvo ga. Znači stavimo tempo, ovaj bio spori mi je ko bio jedan. A ustavimo on jako brz. Čekaj, Alan Patrick, Brazilac, dobio otkaz iz UFC-a. O, kakva bi to šora bila. Tegi Brazilice, ja mi već jedan godina, znaš, nisam klinac i... Ja mi da trebam iskušati nekim tako, nekim dobrim imenom, kak je Bažance bolje protiv prvaka Tufa, ono i tako nešto. A, bravo. E, znači, točno. Ja mi da bi ja istom, Vason, Savo je sljedeća borba, to se to postovano. Dobro, ali obrana titule, obrana titula je bila neki, ono, neki tak, ono, neki, ja bih htio, ja bih volio, prije tak nekog, nekog regionalnog borca, ali eto, kako sam rekao na početku, na početku emisije. Neko... Ide FNC na kladu. O, kako ćemo lovu uzeti. Stari moj. Krata 1.30 pada u nokaut. Neko je lopatu napravio 100.000. Samo padne mak. Da. Joj, kako ali, si me jako pogodio. Ali znaš kaj je bilo, kad sam ja bio na kladnici 4 u KSV, sam uvijek imam koeficijent 4 i... 4 koeficijente bio na mene, mislim, i odmah su svi u Hrvatskoj su počeli, u sportku su počeli staviti novce na mene. I odmah su blokirali. To je drugo kad si ti 4. I onda su blokirali svi. Ali nije to, pa to je buras topček, to su luđaci, stavljaju na tebe 4, ti nisi favorit. Ok, ti si dobio taj meč, a? Ne znam. Ne, jesam, dobio sam, da. Pa to je bilo protiv... To je iznenađenje, ali prava prevara je. Kad je na tebe 1.30, gledaj sad, prezere smo maltretirao u DME. To ćemo, daj nam insajdere, veliki vođo. Ovaj, Burec, kad je na tebe 1.30, a na ovoga je 4, upra, ti se boriš, nazoveš doma ženu i kažeš, gle, slušaj me, draga, znaš ono, iza slike, onaj, otvori, makni sliku, ona prvi put vidi, onaj, vidi sep u zidu. Sad gledaj, dogovorit ćemo se, Forgi, ja, samo ću patiti. Šipra je ta, izvučeš svu ušteđevinu, molim te, odi tu i igraj to i to. I ti, Buras, čudnovato padaš od nekog ovaj... Samo padnem, kak je pao ovaj... Cijelo silovo od ovo što ne njega. To. Uglavnom, ajmo Peter Jan malo Merab. Mm. Ja mislim, Buras, ovaj Merab ga je tako izmaltretirao. Znači, šta je problem bio? Jan tamo se nešto koncentrira na stand-up, ovaj mu se uleti u rušenje. Iz rušenja, stari moj, se dignu gore, sad ovaj ga cine na rušenje, ovaj se hoće obraniti, ovaj ode gore. Uža živi. Je, možeš čekati sekundu. Da. Ja ću pričati. Znači, ljudi, onako maltretiranje, gdje Peter Jan, opće, on jadan nije znao šta više da brani, koji sekvencu da brani. Znači, on je mislio, stari, prvo će braniti rušenje, pa će braniti stand-up, ove ga lupi, stari moj, 2-3 puta u stand-upu, već mu se baci u noge, ono je užas živi. Jednostavno, 5 rundi onako da te frajer ide gore-dole, maltretirat, to je katastrofa. Znači, to je... Ne znam, nekako je baš teške mečeve jedan uzeo, jedan sad treba, ja mu ne bi dao otkaz, znači ovo, to će biti najveća, a nisam, brate, nek idu ti komentari ovak, 100 na sat, jebote. Sorry, držam, ne vrem stići, baš ovaj. Tebi poklopilo, ovaj, ne mogu, ja imam samo 3 komentara ti se meni tu vide, ja nemam cijelu listu, i to ti meni ovako ide, i onda šta ulovim,
jebi ga. Tako da ja ti kažem, najveća greška bi bila da oni daju otkaz Petru i Janu. Petar Jan još ima puno toga za pokazati. Pa sve ok, Petar Jan ima puno toga za pokazati, tako da i samo imao teške mečeve. Tako da ono, evo Jan, evo dobro rekao je momak, Jan Cody Garbrand. Evo, tu vjerujem da bi Petar Jan dobio taj meč, iskreno da vam kažem. Znači, to sam uvjeren, ono. Petar Jan, ako ja hoću vidjeti Čitovera protiv onog čupavog. To mi zanima. Omajlija. Omajlija, da. Čekaj, pa je bio već taj meč, pa dobio ga je Vera? Bio, ali ponovno htio biti taj meč. Revanš, on je ozlijedio kada je taj meč bio. Ko se ozlijedio? Omajli? Omajli, da. Ja vidiš kako meni ovo sad preleti. Forge je tu nešto napisao za Varaždin, ja nisam uspio ni pročitat. A, Varaždin bi došli, da. Okej. Da, a nema veze, nedostatak domaćih. Morat će organizacija malo i prevazići. Dakle, nema domaćih boraca, pa svi su oni domaći buraz moji. Bio iz Zagreba, bio odavdje, ali on je dobro kužim. Znači, imali smo Meraba, ok, skomentirali smo da ga je ovaj maltretirao. I ovaj ljudi, ovaj Zicer, Volkov i Romanov. Pa to je... A, Bože drage. To je meni bio baš teški Zicer. Znači, ovo je Romanov, to je teška šlapa. Kirilov span. Joj. E da, jesi gledao meč Petrino-Turkalj? Nisam. A Bože dragi, ljudi, ko je gledao taj meč sa mnom u live-u koji je bio? Pa frende, kak nisi gledao 9 na večer, ti je počinio UFC, sad ti počinio 9 na večer. Kaj ideš na WC, a? Ne, idem samo vidjeti. Jeba, spava, dobro. Sve dobro. Ajde. Nije spava sad. Ovako, sada je Edward Usman ovaj vikend. Da, gledat ću se, boli Gunnar Nelson, Luka je u kutu njemu, pa ću sad to gledat. I ovo sa Barbarenom. I sad gledaj kak ti ja to sad gledam. Taj Gunnar Nelson, on ako ode greplat, on će završiti taj meč, prende moj, ja ti garantiram. Kako je meni savršao, on se zamo mirio. To frajer je opasan. Ali normalno da će taj Gunnar Nelson, već vidim ono, izvjetirat će me i će se tući svojim kartonom. A to je tako. I ne mreš ti frajeru to, i on je trebao biti UFC prvak, samo da je malo pametnije karijeru. Da, pušeš ko vepar, pančeš, stavio smo ti. Evo sad bolje. Brate, mili, ne puši ko vepar, kaže Forge. Znači, Turkalj, ajde da se vratimo što ono, Turkalj i ovaj Petrinjo. Znači, ja ste igrao na kladionici Eci 5-5 s Petarkom i rekao sam Petrinjo. I taj meč, pazi sad ovo, Turkalj mu ima u zadnjoj rundi dva ili tri puta zaključen trokut s leđa. Ove mu se sva tri puta okrene. Ja to nisam vidio u životu, majke. Da, a šta ćeš? Znači, čovjek ima čistu borbu, stari moji. Čak i u toj priči je bio, moraš pogledati meč, ovo je nevjerojatno. Druga stvar, znači, ok, ajmo malo vidjeti. O, Marvin Vettori, Roman Dolize. O, ljudi, da vas čujem. Šta ti kažeš? Na Romana bi se, na Gruzica bi stavio. Mislim, ja ću navijati za Romana. Preveliki je taj, ogroman je. Ogroman je lik. I ja ću ići. Da, na njega. Na Romana. Mada će to biti jeben meč. Znači, to će biti jeben meč i možda čak ja mislim da je malo Dolidze prerano uz ovaj meč, po meni prerano uz ovaj meč. Mislim da Dolidze nije još spreman za Vettoria u ovom fazi, to je moje mišljenje. Nije, Vettori je dobar, ali ovaj znači to Grusijac riješiti. Vidjet ćemo. Ja navijam za Dolidza, ali ja mislim da naš na temelju ovih par pobjeda da se malo zaletio. Ali dobro. Jennifer Maja, Casey O'Neill, to nećemo ni komentirati. To su žene. Gunnar Nelson, Brian Barbarena. Ja vam tu kažem, ako ga čovjek ruši dole, to će biti laka pobjeda. Gunnar Nelson. Koliki je koeficijent na Gunija? Daj neko napiši tu. Sad će oni to napisati. Ljudi, napišite mi
Ajmo. Znači, ako se bude išao tuč u stand-upu, Barbarena će ga nakutirati starima. A nije baš, ej, dobar je. Guni ima baš taj krate style, ono, dobar je on u stand-upu. Znači, nije sa pocijeniti ono. Onda, ma znam ja da je dobar, znam ja ko je Guni. No, 1.20 je na Gunija. Ti to mene zajebavaš. Opasan je Guni. Boga mi da. Jebote život. Da. Ovo ne mreširava. Čekaj. Dobro. Justin Gaethje, Rafael Fizije. Gaethje. Na Gaethje je 2.70. Da, Gaethje će ga liječiti. Sad ćemo pressing, ovo će past. 100% si. Ovo je jeben meč, stari moj. Ovo je jeben meč. Ne znam šta bi rekao. To bi je stavio, main event bi se stavio. Mene meni to stavio. Onda poslije ide. Samo malo. Marine, sad čitam. Pa, Marine, ako gledaš, ili možeš ući opet? Dobro. Ostali smo bez Marina. Ovdje Marin. A, Panči, sad sam pročitao. Pa ne, možeš ti to meni tu reći. Ok. Ljudi, hoćeš, koliko možeš još biti? Pa, 15 minuta, 10, tak ne. Ok, ljudi, Pančiju se žena ne osjeća dobro i neće moći biti duže. Žao mi je, sve pet, odradit ćemo još ovaj UFC ovog vikenda i ajmo se zadržati na Leon Edwards, Kamaru Usman, da probamo s tim ovaj završiti. Šta ti misliš o tom uzratu? Znaš da ti ja Kamaru Usmanu poznao, on ti je hrvo prije, ja sam ti njemu poznao 2012. u Colorado Springu u Americi, ono, i on je hrvo onaj Debbie Shurs, Kamaru Usman. A, Usman, dobro. I on ti bio negdje, on je bio prosječan Hrvač, nije on ništa, wow, Hrvan je bio. Dobro. Ja mi da nije bio ni top 10 u USA-u. I jednom vingao u UFC, ono, kakve fare se jednom pojavi u UFC, ono, od ničega. Znači, odličan je borac, znači, što tiče stand-up mu je, gledaj, on, stand-up mu je brutalan, hrvanje mu je brutalno, jak je fizički, ono, znači, on je bio puno manji, puno mršavi kad je hrvo, kad se sjećam te 2012. On je negdje 86. godište, on je tada imao negdje 25 godina, imao negdje, mislim da, znači, sad je drugi čovjek ogroman je. Pa šta misliš o uzratu ovom? Ja mislim da će to Usman pobjediti, ja mislim. Ovo je bilo ono, sanjih 10 sekund, sanjih minuta. Ma da. Pa ja isto ljudi mislim da će Usman dobit. Znači uvjeren sam u to. Da, a uvjeren, ono, ja sam baš uvjeren. Da, ja ono, ne znam, ono, sad je u glavi, znaš, užim u glavu. Ne kažem ja da će biti 100%, ali ja sam uvjeren da će Usman dobit. Nakon tiroga, ali ono, fakat napravo da u karijeru Usman, od ničega, ono. Da, na, nisam ni ja u tog Usmana vjerovao kad je krenuo, iskreno. Ja isto, da ti kažem, ja kad sam vidio UFC, ja sjećam njega iz Colorado Springa. Bio on prosječan Hrvač i onda samo bum bum, jedna pojeda, druga pojeda, treća pojeda, četvrta pojeda, bum bum i do titule, prvak čovjek, ono. Mrcina. A, dobro. A mislim, najbitnije je bilo, ljudi, da smo sva sreća pa smo iscrpili ovo što je najviše ljude zanima, to je regionalna scena. Znači, i to je, vidiš koliko ljude to zanima, zato su ti mečevi panči, zato ti je ta cijela priča. Ali ja to kužim, ja sam na početku rekao. Ljude to zanima. Ja neću niko prozvat, ono. Ja inako ću prozvat. Ne, okej. Svađati je Savo i vas, to je to, nikog više. Onda poslije, ako neko mene prozove, ako neko misli da je bolje od mene i da moće prozvat, da me prozove. Ja ću se vratiti na taj poziv. Aha, evo sad svi vi koji pretendirate na titulu, Panči je jasno dao do znanja, ne bi se htio boriti s ljudima kojima trenira, s kojima imaju zajedničke menadžere, ali ako baš nekoga sad jako prozove, normalno Panči je ponosan lik, neće on dozvoliti stari da tu bude, da će stajati sa strane, ali ja kužim šta pričaš. Forgić je vrlo vjerojatno, ja mislim, naći tebi adekvatnog protivnika, to uopće ne sumnjam. Ali nekako ja bi volio da se to sva ta sila balkanska koja je... Pa da, Buraz, ja bi volio, stari moj, da, da,
da stvorimo mi balkansku nekakvu silu. Pa da, ko što Poljaci imaju svoju... Da, ali njih je 40 miliona nas je... Ma nema veze, buraz moj. Njih je 40 miliona, nas je 20 miliona frende na Balkanu i frende izbacujemo bolje borce i to je to. Mislim, ne da izbacujemo, ali ono, isto je u odnosu na to izbacujemo bolje borce. I me kužiš, tako da ovaj... ono, nemam šta reći. A ljudi, što se tiče Edvardsa i Usmana, pa Usman je dobio taj meč, ono je ga je pogodio, Edvards, drago mi je radi Edvardsa sve, ali ja mislim da se Usmanu teško može desiti ovaj high kick dva puta u karijeri, dva puta u životu i jednostavno ja mislim da će ga on izdominirati. Tu je prejak i sve, sad svašta se tu može desiti, ono, opet je tu faktora hrpu koju mi ne znamo, a gle, u četvrtak radimo najavu, znači gost nam je Stipe Todorić u On Weightu, trener Pančija, trener ATT-a i onda ćemo ljudi u četvrtak napraviti jednu dužu emisiju od 2,5 sata, 3, gdje ćemo kompletno ovaj, pričati o svemu. Panči ima doma ženu i dijete, treba imati obzira. Buraz, ništa, hvala ti puno na svemu, bilo je super i baš smo onako nekako pogodili temu. Mislim da će ljudi ovo što smo odradili sati 40 biti zadovoljni i sretni. Želim ti, Buraz, da si što duže prvak, da odeš u Bellator, da budeš prvak. Ne, a kaj sad, pa prene, nije to. Imamo ove, sve imamo ove. Buraz, imaš, drugo je to, kad postaneš otac, sve to ovaj. Uvidimo se ljudi u četvrtak u 8.15, 8.30, Stipe Todorić, Nikola, Igor, Dominik, ja, probat ćemo svi se tak nekako ugurat i rokamo pametno u četvrtak poslije ekstra runde. Panči, hvala ti još jednom, čujemo se i veliki pozdrav. Pozdrav svima vama. Hvala svima, vidimo se ekipa. Čekaj, Panči. Pozdrav.